Što si imućniji, to manje hoćeš da platiš. Zna vrednost svake pare, svakog centa, svakog dinara. On ima zato što se ne razbacuje. Rusija je siromašnija od Srbije. Zašto? Jer ti imaš koncentraciju blagostanja u 2-3 ključna centra. Budžet Moskve je veći od budžeta Belgije. Čitav budžet Ruske federacije je malo veći od Španije. GDP, pardon, ne budžet. Tebi daju 2 godine da skupiš recimo 100 miliona. Ja sam za vreme trening programa već imao preko 700. Trend potrošnje i GDP growth ide u pravcu Azije. Ti u Evropi imaš kombinaciju sledeću. Populaciju koja stari, jako malo ušteđevine ili saving rate je nizak. Kamatne stope koje su otišle gore, sve to zajedno jednako je niska potrošnja, nizak rast. Onaj što olako ide bac, on je tako i zaradio i stvorio, on se življava. Lako dođe, lako ode. Dotcom bubble gde su svi verovali da sad to je ekvivalentno onome što se sad dešava sa tokenizacijom, bitcoinima, kriptovalutama i tako dalje. Veliki broj malih investitora izgubio sve, a mali broj jako velikih investitora na tome zaradio. Posao asset in money menadžera nije da ti duplira kapital. Njegov posao je da generiše prihod koji tuče inflaciju i koji u proseku nekih 4,5-6%. Kad ti neko kaže 20, 30, 50%, to je nerealno. Za moj današnji styling pobrinuo se Tiffany Production, kompanija koja je već 4 decenije na našoj modnoj sceni. Nakon svih ovih godina Tiffany je postao sinonim za kvalitet i stil. Pažljivo birani materijali i kvalitetna izrada mogu učiniti da u svakoj situaciji izgledate moderno i dobro stilizovano uz kolekciju Tiffany Men. Cijelu kolekciju možete pogledati na linku koji se nalazi u opisu ove epizode. Pre nego što nastavimo, da se zahvalimo našim partnerima iz Wooden Stila. Njihovi majstori su napravili ovaj sto od punog drveta, ručna izrada tako da traje generacijama. Gledat ćete ga u ovoj epizodi i u mnogim narednim biznis pričama. Ako vam treba kvalitetan sto, ručna izrada od punog drveta, link Wooden Stila se nalazi u opisu ovog podcasta. Neko skaliranje, dalje neki level up. Tako ćemo da krenemo. Apsolutno, da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam vaš domaćin Vladimir Stanković. Moj današnji gost školovao se u Rusiji, Londonu, bio na krovu financijskog sveta, bio izvršni direktor u Goldman Sachsu, 2019. godine je prodao svoju firmu, upravljao milijardama dolara, čovjek koji jednostavno zna kako novac funkcioniše, Ivan Gavanski. Ivane, dobrodošao u Biznis priče. Hvala Vlada, dobro jutro, hvala na pozivu. Mnogo je trebalo da te ubedimo da dođeš da podeliš svoje znanje i iskustvo, bio si uvek ispod radara, nisi se nigde eksponirao, a kažem, šteta je da to znanje i iskustvo se ne podeli i ne naučimo nešto iz njega. Hvala ti, čast mi je da sam tu i evo, da popričamo, da ti podelim malo neka svoje životne iskustva. Financijski masterclass. Ajde. Ti si rođen u Subotici, tamo si malo godine, 5 godina živio u Subotici i preselili ste se za Rusiju. Jeste. Ja dolazim iz jednog malog mesta sa severa Srbije i kod dete sam otišao za Rusiju i nekako imao sam i sreću i najsreću sve ono što se dešavalo tokom 80-ih, 90-ih u našoj zemlji, raspadom Jugoslavije. Otac mi igrom slučaja radio dugi niz godina u Genexu, bio je hemijski inženjer i nas je život sudbinom odveo u Sovjetski savez, tamo završio međunarodno pravo, išao u osnovnu školu, završio taj MAGIMO, to je Moskovski государственный institut međunarodnih отношений, nakon toga sam otišao za Kanadu i Ameriku, igrom slučaja suprugu znam još iz Moskve, jedna fenomenalna devojka, moja prva ljubav i koja je mnogo ambicioznija od mene, koja je u Engleskoj od 91. i studirala i na Cambridgeu i doktorirala i tako dalje i ona je, dok sam ja bio u Americi, rekla, kaže, mislim da bi ipak trebao da razmotriš, da se preseliš ovamo, Istočna Evropa se otvorila, Rusija, bivši Sovjetski savez, ovaj deo što je ušao u Evropsku uniju. I ja sam na malo gledao skeptično, ali sam shvatio da u Severnoj Americi nisam mogao da realizujem svoje komparativne vrednosti ili ono što to izgleda na reč competitive advantages, mnogi to kažu, čuo si sigurno. I ja sam nakon nekoliko godina rada u jednoj banci i penzionom fondu u Kanadi i u Americi prešao
za London 2000. Čisto da napravimo neki mali uvod. Ajde. Koji je deo koga se sećaš? Bio si veoma mali tada, taj šok, odlaziš sad iz Srbije, odlaziš u Rusiju. Kako je tada izgledalo? Je li ostavilo to neki uticaj na tebe? Te rane godine? Kako da ne, vidi, otići 83. četvrte iz Jugoslavije tada za za Sovjetski savez, nije svako hteo to da radi. Znači, ni od starijih, ni od mlađih. Ali to je bio šok, zato što živjeti u Jugoslaviji tih godina do 87. 8. je bilo fenomenalno. Jugoslavija je bilo jedno relativno sređeno društvo, velika srednja klasa, mir, red, poštovalo se ko je gde studirao, ko je gde šta radio, posebno u manjoj sredini gde su se svi znali, nije bilo nekih trzavica, mi smo svi bili, nismo ni znali ko je nacionalnost i tako dalje. Mislim, znali smo, ali svako je poštovao jedan drugog. Ne? Onda odlaziš u jedan grad koji je, Moskva je grad, država u državi praktično. To je vreme perestrojke kada možeš da uđeš u radnju koja zvala ovoši, frukti, produkti i police su bile mahom prazne. Tranzicija je počela i to je bilo jako bolno za veliki deo ljudi koji su živjeli tada u Sovjetskom savezu. Uključujući i Moskovljane, Moskva imala i Sankt Peterburg i Leningrad poseban status tamo. Ali to davalo određene mogućnosti, to je bio period kada je Gorbačov pokrenuo perestrojku, glasnost i kada su se pojavljivali prvi, to su Rusi zvali kooperativ. Kooperativ je, da kažem, neka forma privatnog vlasništva ili savmjesne предприятия, to je joint ventures, gde bi stranac donao tehnologiju i određene stvari koje Rusija, know-how koje Rusija nije imala, Rusija je imala tržište koje je bilo željno svega. Tako da, što se tiče Rusije, jedan jako interesantan period tranzicije, ja bi to nazvao ono što se u istoriji, ili što kažu, Black Swan event. To jeste bio Black Swan event, ali u smislu da je to bio kataklizmik event. To se dešava jedan puta u 50-100 godina. Revolucija, rat, globalnih razmera, tako dalje. Tako je i proces smene Sovjetskog saveza, raspad, tada počeo u stvari. Da bi se završio padom Berlinskog zida i početkom jedne velike tranzicije i globalizacije gde je Zapad praktično imao, to je bio swap. Zapad je dao pristup tržištu rada, a uzeo je pristup ključnim asetima i privatizaciji. I to se dešavalo i u Rumuniji, u Bugarskoj, i u svim zemljama. A ti si bio ovamo na izvoru, bukvalno? Ja sam tada bio dete koje je tek počinjalo da završava školu, ali sam to gledao. I počeo sam da studiram i kako sam studirao, vidio sam da su mnoge moje kolege užurbano jurile da završe fakultet, jer su mogućnosti bile nemoguće i fenomenalne, ali nije svako mogu prepoznati. I ja bih nazvao ovaj period, u stvari, kraj jedne ere sada, kraj jedne epohe, od početkom rata u Ukrajini. Zašto? Zato što mnogo izuzetnih biznisa, izuzetno pametnih ljudi u bivšom Sovjetskom savezu je napravilo fantastične priče što se tiče wealth creationa. Zamislite 300 miliona ljudi koji žive u 15 sovjetskih republika koje, znači ako počnemo od Estonije, Latvije, Litvanije, Belorusije, Ukrajine, Rusije, Jermenije, Azerbejdžana, Gruzije, Kazahstan, Turkmenistan, Tadžikistan, Kirgistan, Uzbekistan i Kirgiziju, mislim da sam ih sve naveo. Bili su željni svega, od farmerke do žvake i čokolade i tako da. Znači, otvorio se jedan novo tržište koje je bilo ono što kažu u Sinji pahavno polje. I da li si ti bio preduzimač u Novosibirsku, u Habarovsku, u Moskvi, ako si znao šta radiš, mogo si dobro da prođeš. Tako da ona stigma, svi Rusi su hoštapleri, to nije istina. Ili svi istočne Evrope, ne. Zamisli, recimo ima, u unutrašnjosti Rusije imaš recimo biznise, mlade momke koji su rano počeli. Ja sam imao čast da upoznam dosta njih. Recimo u Habarovsku imaš čoveka koji proizvodi, ima EBITDA od 250 miliona eura, a proizvodi štapiće za kino.
Oni, znaš, oni što je Za hranu? da, recimo kokteli što se stavljaju, oni suncobrani mali. To se proizvodi u Habarovsku, ja nisam mogu da verujem. Chopsticks, uglavnom, Kine pored. Ne? Da recimo momci koji su napravili, svoje vremeno uzeli par ključnih brendova sladoleda, na kojima su odrasli generacije Rusa. Ne? I reklama je bilo, budem prodavati morožene pingvinom, prodavat ćemo sladoled pingvinima, jer proizvodiš ga u Sibiru. Onda recimo dva mlada preduzetnika koji su svojevremeno prodali proizvodnju kontraceptivnih sredstava Durexu, a kupili su je for peanuts, jednostavno jedan je radio McKinsey-u, restrukturirali i prodali za oko 190 miliona evra. I to su bile stvari koje su, recimo, bilo je mnogo tih lokalnih biznisa unutrašnjosti koji su huntovali kompanije kao što su Unilever, Kraft, da bi priključili tom svom portfoliju. I su ljudi navikli na to. I mogu bi da idem tako Ne samo, mahom svet zna za oligarhe, ali postoji minigarhi, bebigarhi i tako dalje. To je tako ih tepa i tako ih Rusi zovu. I toga ima mnogo, tih priča ima puno jako. Jesi ti pre fakulteta znao šta ćeš da radiš ili je te zanimalo nešto ili si otišao na pravo? Ne, imao sam totalnu krizu žanra, nisam uopšte znao, majka mi je bila pravnik, ona je radila ko sudija u sudu, pa uvek sam se ugledao na nju oko toga, ali onda sam shvatio u jednom momentu da me pravo nije moja priča. A završio si pravo? Jeste, završio sam međunarodno pravo, španski, engleski, ruski, imao sam 6 meseci, da kažem, neki tako gig u jednoj engleskoj firmi koja se tada otvorila, među prvima Watson, Farley i Williams, i radio sam 6 meseci praksu kod njih u Moskvi 95. Ta praksa je provedena na prevodu kupoprodajnog ugovora da jedne velike sovjetske fabrike, confectionery, znači čokolade i bombone, i sam shvatio da me ne interesuje, više interesuje biznis. I tu počinje moj odlazak za Severnu Ameriku i da kažem taj neki shift. A Rusija defaultira 97. 98. gde praktično dolazi do cene komoditija, u stvari ključnih resursa. To je najveći problem Rusije, što ekonomija je izuzetno nediversifikovana i zavisi od prirodnih resursa, u stvari primarno od nafte, gasa i nekoliko ključnih metala, aluminijuma, bakra koje Rusija izvozi. Rusija je defaultirala i kreirala jedan haos da je praktično došlo do smene vlasti. I tu počinje epoha Putina koji je uradio dosta toga dobrog za državu. Mislim da ovih zadnjih par godina diskutabilno, koliko je on provocira ili ne, ali ne bi u politici. Mislim da je rastom energenata i cene nafte koje tada spike je došao do 95 dolara otprilike, da je to Rusiju izvelo na jedan totalan pomoglo je da se spasi bankrota. Spoljni dug je restrukturiran, ruski aseti su bili atraktivni, ali ne toliko atraktivni zato što je bila velika politička borba dolaskom Putina na vlast, jer je njegov ključni problem bio da uvede red među oligarhiju. Oligarhiju, to je da kaže, to što oni zove, kaže Simi bankiršina, Rusi to zove, to je 7 velikih oligarha koji su tokom Jelcina privatizovali i dobili pristup ključnim asetima države. Tako da si ti dolaskom Putina imao situaciju da je 4.500 porodica kontrolisalo oko 40% GDP-a. Znači oni su vladali državom? Oni su vladali državom koja i dan danas Rusija, ako pogledate njihov purchasing power parity GDP, Rusija je siromašnija od Srbije. Zašto? Jer ti imaš koncentraciju blagostanja u 2-3 ključna centra. Znači, budžet Moskve je veći od budžeta Belgije. A ukupno čitav budžet Ruske federacije malo veći od Španije. GDP, pardon, ne budžet. Me shvataš? Da. I to je ono što je, znači koncentracija blagostanja u Rusiji je kao za vreme carizma. Ti imaš lokalne knezove, da kažemo tako, gubernatore.
na mestima, a malo se ulagalo i radilo, jer Rusija je napravila dobar iskorak i trebalo je da nastavi dalje ka diversifikaciji svoje ekonomije. U međuvremenu pojavljuje se, to je market koji je bio totalno underbanked. I banke su shvatile da je to ogromno tržište. 300 miliona stanovnika, potreba za svima. I kreću da dolaze. Nakon tog default. Da, tako je. Ti tamo završaš fakultet i šta je bila? Ja ti odlazim za Englesku, dolazim u piku .com bubble. Znači, prošao je ruski default, dešava se .com bubble gde su svi verovali da sad to je ekvivalentno onome što se sad dešava sa tokenizacijom, bitcoinima, kriptovalutama i tako dalje. Na kraju je to sve eksplodiralo, ljudi su izgubili, znači veliki broj malih investitora izgubio sve, a mali broj jako velikih investitora na tome zaradio. I to je obično. I to se ponavlja. Da, i to se ponavlja. To je generalna formula koja se ponavlja svugde u svetu. Otvara se to tržište, vidi, tržište, ovaj model investicionog bankarstva, asset managementa, on je svugde isti. Da li ti pokrivaš tržište bivše centralne i istočne Evrope, da li Latinsku Ameriku, da li Afriku, Afrika je recimo sada hot kontinent, po meni najinteresantniji i tu se bitka vodi oko tih ključnih para ekonomija. Ali generalno model je isti, jer ti dolaziš sa gotovim know-howom i tražiš, hantuješ ključne sisteme kako da ih izvedeš na berzu, izvodeći ih na berzu, ti kreiraš blagostanje u tim ekonomijama i lokalne šampione, da li državne, da li privatne. A šta je u tom trenutku imao London, što nisi mogao da nađeš ni u Americi, ni u Kanadi? Odlično pitanje. London je bio, vidi, London i dan danas, on je izgubio taj primat finansijskog globalnog centra, ali London je jedno unikatno mesto, unikatan grad, zahvaljujući prvo ljudima koji tamo žive, koji su jako otvoreni strancima. Znači, Englezi imaju to u sebi, ajde da idemo, jer smo ostrvo, da budemo znatiželjni, da, i da istražujemo. I zato nije ni čudo što su oni izmislili diplomatiju, kolonijalni stroj, probovlasnički stroj i tako dalje. To sve dolazi s jednog malog ostrva uglavnom. I iz Holandije delimično. Ali to su Englezi. I privukli su tamo najbolje talente iz čitavog sveta, jer imaju fantastične univerzitete, imaju odličnu infrastrukturu što se tiče pravnog sistema. Mislim da imaju i imali su, jednim delom u prošlom vremenu, mislim da je nakon Brexita se to srozalo. Ali mislim da je London će uvijek biti London za mnoge stvari i nemoguće ga replicirati. Jedan Cirih, jedan Dublin, čak Paris neće moći da repliciraju to, jer ti pored Londona imaš Oxford, imaš Cambridge, imaš London School of Economics, imaš Imperial, imaš King's College, imaš najbolje medicinske škole, imaš Harley Street, imaš Research Center, imaš u Cambridgeu imaš fenomenalan biotech i startup community koji iz čitavog sveta, to je faktično njihova silikonska dolina. A na doorstepu su praktično, do Moskve ti je nepuna 4 sata aviona, bilo koji evropski glavni grad ti je 2,5-3 sata leta. Fantastičnu infrastrukturu, 5 aerodroma, povezani su sa svetom, svi pričaju engleski jezik, iako je po Ženevskoj konferenciji francuski glavni jezik diplomati, ali ne verujem da sve diplomati pričaju francuski. Da? To je ono što čini London. To komparativno, to kada uporediš sa bilo kojim od ovih drugih gradova, oni to nemaju. Cirih je interesantan, ali je mali. Frankfurt je isto, onako da kažem, on jeste za evropske prilike finansijski centar, veći od Beča, ali Frankfurt ne može da ponudi tu koncentraciju ljudi, ideja, kapitala koju može London. Jer London nije samo stecište evropskog kapitala, London je stecište i, da kažem, hub i za kapital koji dolazi iz Commonwealtha, znači iz Kariba, Afrike, Indije, Pakistana, Dalekog istoka i tako dalje. Sve to zajedno, kombinacija svega toga, pravnog sistema, obrazovnog sistema, jezika, ljudi, istorije, činjenice da je to jedan centar koji je
od Cromwella tamo nije bilo smene vlasti, i samo je postala samo industrijska revolucija, sve ostalo je kontinuitet i to je ono što ljudi kupuju. To je ono što je prodavano svetu. Dođite ovde jer smo mi the most progressive society. Na? Mislim da je nakon Brexita, to je moj odgovor na ono što si me pitao, samo da dodam, mislim da je nakon Brexita engleska javnost bila uvedena dobrim delom u zabludu i da je tu po povređenju poverenje u to. A naknadno što se neke stvari koje su dešavale, recimo Huawei-u ili ovo što se desilo u krupnom ruskom kapitalu, mislim da je tu su napravljene krucijalne greške, jer kada svet gleda, kada Indonezija gleda, kada Južna Afrika, svijet. Kada arapski svijet, jeste, apsolutno, kada Katar, Oman, Jordan, Kuvajt, Bahrein gledaju, oni isto vide i svesni su da i njihov kapital može da bude tako tretiran kako je bio tretiran ruski kapital. A ja ne verujem da je ruski kapital bio tretiran uvek na fair način. I mislim da je tu bilo dvojnih standarda koji nisu bili fair. Znači, i to je presedan do tada. Pa presedan je, evo moje pitanje je kako ti možeš da privučeš toliki ruski kapital 2000-ih, da dozvoliš Abramoviću da kupi Chelsea i da uđe u pored, in hearts of minds, radničke klase, društva i tako dalje, a onda da taj isti čovjek bude tretiran kao totalni hoštapler i bude izbačen iz zemlje. Ne shvataš? Da. Znači ti kreiraš precedente, a vrlo rado si ga pustio da uđe i da investira u zemlju i tako dalje. S druge strane, ako pogledaš krucijalno asete koji su pinnacle assets od Harrodsa, Selfridgea, Harvey Nicholsa, znači to nisu, da kažemo, robne kuće, to su, kogod dođe otići će tamo barem nešto da kupi i da vidi, da? To uglavnom pripada izuzetno imućnim family office-ima ili Qadari Foundationu ili porodici Altani ili velikim, da kažem, investitorima sa Bliskog istoka. Tu ima veoma malo engleskog kapitala. Znači, centar Londona nije London, a London nije Engleska. Centar Londona je svet u malom i tu imaš starih grčkih brodovlasničkih para gde od tih 80 porodica deca, prva, druga generacija, svi su rođeni u Engleskoj. Od Gulandrisa, Ekonomua do Onazisa, to su mahom Englezi. Deca su im odrasla, školovana u Engleskoj i tako dalje. Šta si ti imao u tom trenutku tamo? Kontakte? Tebi tamo bila devojka u tom trenutku? Ja sam u tom trenutku imao kontakte, imao sam jako dobre kontakte u Rusiji, sam studirao sa par krupnih, ovako da kažemo, budućih preduzetnika, ali imao sam jako dobre kontakte ne samo u Rusiji, nego generalno u bivšem Sovjetskom savezu, što kroz lične relacije. Otac mi je hemičar, bio je dosta poznat u tim krugovima, gradio nekoliko krupnih fabrika po Sovjetskom savezu, mahom vezana za mineralna đubriva, i onda imao sam neke, da kažem, hot leads, da kažem, da. Ali mahom su to moji kontakti gde sam putovao, moj posao bi bio, ja i moj kolega, jedan južnoafrikanac, on je inače jevrejskog porekla, dugo je radio u Goldman Sachsu, Kevin, mi bi putovali jedan puta mesečno najmanje u Moskvu, pa onda u Almatu, znači ti u nedelju uveče sedneš na avion, taj avion se zvao Red Eye, crveno oko, zato što ujutru kad slete u 4:30 svi imaju crvene oči. I zvali su ga krasni glas ili Red Eye na engleskom. Onda odeš u hotel ili kući, sačekate šofer, spavanje do 9:30 i mi onda odemo do kancelarije i od 10 mi već idemo po sastancima. Imamo 3-4 sastanka sa krupnim. A šta si radio prvo? Šta je bilo zaduženje ili zaposlenje u Londonu kad si otišao u London? Znači, prvi posao mi je bio u Barclays Capitalu, to je jedna engleska investiciona banka koja je tada svojevremeno kupila, znači Barclays je kupio, Enron je bankrotirao, bankrotom Enrona Barclays je kupio evropske operacije UK Oil and Gas Trading and Continental Oil and Gas Trading. Severnoameričke operacije su kupljene od strane UBS-a u Americi. Moj posao je bio konkretno da organizujem, da kažem, counterparty agreement sa
biznis sa istočnoevropskim proizvođačima i tako da, i da radim blisko sa traderima po tom pitanju. U međuvremenu ja sam aktivno, da kažem, gledao kako da dobijem što veći exposure, jer sam video da dolazi ogroman rast konkretno iz Rusije i iz Kazahstana, i aktivirao sam kontakte i imao sam prvi intervju koji nije dobro prošao u Goldman Sachsu i nisam prošao. Mislim, prvi, znači, to je 27 intervjua, u ovoj drugoj varijanti sam imao 34, pa sam tek onda ušao. A umeđu vremenu sam... Što nije dobro prošao? Pa zato što nisam bio dovoljno gladan na intervju, nego sam rekao da kad me je pitao taj Danac, toga se dan danas setim, pitao, kaže, so why did you move to London? I said, well, it was a combination of personal and professional circumstances. Ja jednim delom, ja sam došao ne iz nekih ambicija, nego da bi bio sa suprugom. Eto. I to nije bio dovoljno, ja sam mu rekao, vidi, ako ti se ne dopada, to je moj odgovor. I on me očigledno otkačio, treba da dobiješ potvrde od svih ko ti intervjuisa. Znači oni sedne njih 30, to imaš 3-4 runde, to bude po 30-35 intervjua i oni te griluju lepo, ako ti prođeš kroz grill tehnički, politički, geopolitički, hoće da vidi koliko ti imaš meat on the bone. Ako si napisao da pričaš nemački, on će se šlajfuje, odmah se prebaci na nemački i intervju ide sa Nemcem na nemačkom. Ako si napisao pričaš ruski i tako dalje. Ali su oni znali da ja imam ponudu od Morgan Stanleya, koja je važila 3 meseca i tamo sam trebao da radim s jednim kolegom, on je malo stariji od mene, on je bio Bugarin, ali je izgradio fantastičan biznis u Morgan Stanleyu, ali to je već bio napravljen biznis. A u Goldman Sachsu nije bilo biznisa i meni je mnogo stalo da ja budem prvi koji bi to uradio. Ne? I Ves me, da kažem, Jurio kaže, ajde idemo zajedno, on je već hteo da skeluje malo drugačije, da radi, jer ovaj biznis ti dozvoljava ti da organizuješ tvoj lifestyle u jednom momentu kako hoćeš. I onda sam nakon da kažem, drugog pokušaja dobio taj posao. Ponuda je bila 20% manja što se tiče bazne plate i sign-on bonusa. Odnosno na ovu ponudu koju si imao. Da, ova ponuda od Morgan Stanley, a samo mi rekao, rekao, Ivan, look, kaže, postoje Morgan Stanley, Merrill, JP Morgan, svi ostali i onda postoji Goldman Sachs. Ja sam rekao... I odmah si prihvatio? Držao sam ponudu Morgan Stanleya na stolu, imam i kući tu ovde, isto pokazat ću ti. Imponovali mi, kad sam dobio poziv, bio sam jako zadovoljan. Nisam gledao finansijsku komponentu zato što nas je bilo samo 2 u kancelariji. Ja i još jedna žena koja je, da kažem, ona je onako legenda investicionog bankarstva u bivšem Sovjetskom savezu, ali zvala se Jeljana Titova, tako se zvala. Nas 2 smo među prvima bili, Goldman imao jako malu kancelariju i 2 puta se povlačio iz Sovjetskog saveza i to nije bilo dobro. Za razliku od njega, Morgan Stanley je imao ubedljivo najbolji, najprofesionalni, najjači tim ljudi koji su bukvalno već tada odradili mnoge IPO-ove i tada što se dešavalo. Jednostavno je za Goldman to bio market koji je that couldn't be ignored. Nije mogao biti ignorisan. I naš posao se svodi i onda smo krenuli vrlo agresivno i jako dobar biznis smo napravili, gde smo radili onako, da kažem, znači imaš svaka investiciona banka, ne znam da li vam ovo interesantno da čujete ili ne. To je zanimljivo priča. Svaka investiciona banka je organizovana na sledeći način. Znači, obično imaš 3 ključna segmenta. Imaš sales and trading, imaš investicijono bankarstvo, imaš asset management. Onda se pojavljao taj merchant banking i to je 4. da kažem, department koji je izuzetno bitan. Nemaju ga svi, ali američke banke, recimo tih top 4-5, Citi, JP Morgan, Merrill Lynch, Goldman su organizovane na taj način. I oni gledaju da hajruju ljude iz čitavog sveta za konkretna tržišta. To su globalne banke koje imaju global reach i one nude pristup globalnim svetskim tržištima. Oni su u biznisu pakovanja rizika. Njihov biznis je to originate, package, sell and distribute that risk forward. Ne? U nekom od formata. Znači sales i trading, nakon IPO oni trguju tim akcijama, ne? Asset management ih menadžu, ali
generalno ti si stalni klijent i evo ne kažem, ti si stalni pacijent u nekoj formi. I što si veći, ti jednostavno ne možeš da ih ignorišeš i moraš da imaš relaciju sa svakim od tih banaka. One su sistemski bitne institucije. Možda bitnije nego ove retail banke. Jer kreiraju više rizika u sistemu. Retail banke se mnogo lakše regulišu. Investicione banke nakon kolapsa 2008-2009 se, od kako im je zabranjeno da trguju, da trguju sopstvenim kapitalom. A što znači to zabranjeno im je da trguju? Kako je izgledalo do tada? Da, to znači da mnogi od tih banaka su imale prop desk, proprietary trading desk. To bi u prevodu na srpski značilo banka trguje sopstvenim kapitalom. U stvari ima tim ljudi koji sedi, u svakoj investicionoj banci imaš ono što se zove Chinese wall, kineski zid. To znači da ako banka radi, imaš public, imaš private side. Public side je ono što je dostupno informacija svima. Ali ako ti i ja radimo na transakciji i sad, ajde figurativno, ne želim zemlju da nazivam, ali znamo da će aerodromi u zemlji ABCD biti konsolidovani i listovani na berzi, ne? Mi ne možemo da front runujemo, mi ne možemo da kupimo akcije pre toga. Razumeš? Jer smo u konfliktu interesa. Imamo kritično, vitalnu informaciju koja može da... nema insider tradinga. To je insider trading, recimo. Ne? Market manipulation je nešto drugo. Znači, to se kontroliše. I ljudi su naivni ako misle da to ne može, to se vrlo brzo shvati da je, ne znam, Vladina supruga kupila 500.000 akcija kompanije XYY, a Vladin drug Mića je ili advokat ili auditor koji je radio na dilu. Znači, Vladina žena je preko Vladina nekoga imala i postoje softverski sistemi koji to... Kao Nancy Pelosi. Da, ali to je samo budale i naivni ljudi misli, sve se zna, sve se kontroliše. Okay? Sad da se vratimo investicionim bankama, ovo je bilo više iz segmenta compliance-a. Znači, to je do 2008. godine moglo da funkcioniše. To je moglo ali to je dovelo do excessive riska. To je dovelo do toga da je ljudima kojima su davani mortgage i hipotekarni krediti u Severnoj Americi, nije smelo da se da. Jer oni nisu bili platežno sposobni, a njih to je kao da sam ti gurnuo detonator tu iza gde sediš. A ti si plaćao 8-9%. I onda je napravio bundle, on kupi portfolio, okupi portfolio takvih loših kredita, akumulira ih, shvataš, i uveže to u strukturiranu notu, kaže ovo je CLO, CDO, shvataš, i tebe raznosi, kako tržište ide od tebe raznosi po nivou seniority, shvataš, a oni su na tome otkinuli brutalne komisije za banku. Onda, u stvari šta su, ugrozili su sistem. Zašto je Bear Stearns bankrotirao? Zašto je Lehman Brothers bankrotirao? Verovatno bi i ostali bankrotirali da Fed nije ušao i rekao mi danas garantujemo sve. Ne? Ali od danas? Ali od danas nema više, sad ćemo vas više regulišemo i tako dalje. Pa onda hedge fondovi koji napadaju te priče. Znaš, hedge fond je fond koji imaš od 4 osnovne strategije, znači equity long short, tactical trading, event driven i momentum trading. To su 4 strategije koje, i špil je sledeći, we will make you money on the upside and we'll protect the money on the downside. A umeđu vremenu uzet ćemo vam 2-20 za money management. Ali ja generalno ne verujem u to. A onda imaš alokatori koji kažu mi ćemo da vam napravimo fund of funds, zato što su toliko, menadžer više ne uzima subscription, ne prima više novac, on je zatvoren, ali ako je određena veličina, onda ćemo uzeti. Zato. Ja verujem u drugi model. Model je vrlo jednostavno, to je jedan čovjek koji je bio jako ovako interesantan meni. Upoznao sam ga u jednom predgrađu Njujorka. On vodi jedan jako veliki family office za jednog izuzetno imućnog čovjeka, on je poreklom iz Rusije, hasidski Jevrin, onako sedi sa kipom i sa pajsem i on kaže, Ivan, I like to keep it like kiss. Keep it short and simple. Ne? Samo likvidne instrumente. A šta su likvidne instrumente? Likvidne instrumente, znači to je cash, akcije i obveznice. I nešto ETF-ova.
exchange traded funds. Znači, ništa što je u formatu strukturiranih proizvoda, derivata, hedge fondova, ništa što bi ti lociralo za, što bi te lokovalo za portfolio menadžera ili za banku. Jer su to visoko marginalni proizvodi koji klijenti generalno ne razumeju, to je, nemaju kontrolu. Ti hoćeš da budeš u poziciji da danas ako treba da likvidiraš portfolio, daš instrukciju i settlement je T+2 ili T+3, zavisi od instrumenta. A za hedge fondove, koje je to vreme? Mislim da hedge fondovi su bili na piku od 97. do 2007. Tih 10 godina je bila zlatna era hedge fond industrije. Oni i dan danas postoje, ali oni u alokaciji ne mogu da imaju više od 3, maksimum 4% ukupnog portfolija i za to treba imati ekspertizu u kakav hedge fond investiraš, kakav je lock-up i kakvi su fijevi. Jer to su mahom nelikvidni instrumenti. Hedge fond je mehanizam gde praktično ti daješ punu diskreciju menadžeru, da, traderima koji ga menadžuju. Oni te čaržuju od 1,5 do 2% na iznos koji si im dao i uzimaju ti 20% sa ili bez hurdle rate-a. To je to 2.20. To je 2 on 20 što kažu, ali 2 on 20 je negotiable i to može da se dovede i niže. Znači imaš imaš 7-8 ključnih strategija koje oni deploy, osim ove 4 osnovne što sam naveo, tu imaš sad podstrategije, ali je poenta u tome da ukoliko dođe do velike market korekcije, recimo Black Swan, ti imaš lock-up period i u jednom momentu likvidni instrumenti se pretvaraju u nelikvidne. Što znači, on je investirao možda u neke akcije, kompanije, ne znam, hospitality business u Indiji. To nema likvidnost u momentu svetske ekonomske krize. Razumeš? I onda on kaže, ok, now we're introducing Gates, sada stavljamo kapiju. Da? Mi kad smo to rekli ovom rekreativnom Rusijom, kaže, Vanja, to na ruskom kad kažeš we introduced the gate, kaže stavili smo kapiju, kao u onom filmu Enemy at the Gate. Kažemo, ja nisam Vasilij Zajcev, razumeš, da mi stavi, shvataš onaj Jude Law, onaj snajperista, kaže to, a u stvari šta, on alokirao, kaže, narednih 6-12 meseci nema exita, plaćate fee, ali ja neću da, ne možete me naterati da likvidiram poziciju. Me shvataš? Da. To je hedge fund. I kad ti dođeš do jednog nivoa od 1 milijardu, 2, pa kakav je tvoj incentiv da ako uzimaš 2% na 2 milijarde, to je 40 miliona. Kakav je tvoj incentiv onda da zaradiš stvarno ljudima pare? Manji hedge fund menadžeri koji imaju 100, 200, 300, tu ima priče, ali mora da bude likvidno. Njegov interes mora da je fully aligned sa interesom klijenta. To je onaj deo koji ovde masa ljudi, da li su veliki sportisti, da li je veliki preduzim. I ne ovde, samo svugde u svetu. To ljudi ne razumeju. Neko zaradi 100 miliona i sad to treba da se raspodeli. Šta mu savjetuju prvo? Zavisi prvo ko dođe do njega. Vidi, kada je to već izašlo u javni domen, to je onda već završena priča. Znači, to je, pravilo je generalno, barem kad smo mi išli po biznis školama da intervjušemo recimo Kolumbiju, na Yale, Harvard, bio sam deo tima, išli smo nas 5-6 da intervjušemo undergraduates i graduates za analisti associate trening program u banci. I onda sad dolaze ti banke gde ti banke pičuju. I kaže, ovo ti pričam da bi ti odgovorio na tvoje pitanje. I sad kaže UBS, kaže, mi smo globalna investiciona banka, imamo 5% market share globalnog asset managementa i wealth managementa i tako dalje. U svakom slučaju, vi ukoliko ste uspešni u jednom momentu ćete biti naš klijent. Minimal size, $500,000 do $1 miliona. Barclays, slična priča, mi imamo online platformu, Morgan Stanley, bolja priča, račun je minimalni 5 miliona, tako dalje. JP Morgan od 10 miliona plus. Vi ćete doći kod nas, mi smo najveća privatna banka i tako dalje. U Goldman Sachsu je priča bilo vrlo jednostavno, nas je bilo samo 200, mi smo u proseku najmlađi i mi shendlujemo samo sa 0,01% najvećih klijenata. Nema minimal size je mnogo veći nego u svim bankama, a ukoliko ste prodali biznis, mi smo od određene veličine, mi smo vas već našli.
A koje su to veličine? To je bilo uglavnom 25-30 miliona liquid plus. Jer ti ne možeš u tom modelu da menadžuješ više od 20-25 klijenata. Što znači, prodao si biznis, dobio si likvidnost, XYZ, ti sad imaš realan problem. Da li si košarkaš, fudbaler, business owner, da li si prodao stake biznisa, da li si listovao biznis na berzi, bilo koja forma monetizacije, šta ti moraš da radiš? Ti moraš da imaš ofis kao ovaj, moraš da imaš 8 monitora puta 2, moraš da imaš 2 analitičara, Excel fajlove i tako dalje, moraš da imaš infrastrukturu i platformu, moraš da imaš ne 2, 3, 4 računa sa 3, 4 banke i moraš da imaš tim ljudi koji zna šta radi. To košta. I to radi neko eksterno? To može da se radi interno i eksterno. Ti radiš sa bankom, ti u svakom slučaju držiš svoj kapital u banci, na svom računu ličnom ili na računu svoje kompanije ili strukture koja ti je optimizovana i koja je strukturirana od strane nekog od velikih, da kažem, strukturatora. Da li je to neko od ovih Big Five ili je manjih kancelarija, ali oni se time bave. To je njihov posao da strukturira ulaz i izlaz. Da bi na izlazu ti platio sve poreze državi, doprinos i tako dalje i ono net što ostane tebi, to je dalje tvoj neki network koji ti možeš da menadžuješ i da vodiš. Taj kapital se onda dalje investira u likvidne i nelikvidne asete u zavisnosti od tvog risk profila i onoga što ti hoćeš da radiš. Koji je tu procenat te alokacije? Zavisi. Što si stariji, to treba da si likvidniji i obično je procenat negde oko 70-75% likvidno, ovo ostalo je nelikvidno, ima i više. Kako ko? Sve je odluka nekog investicionog komiteta na nivou porodice ili principala, patrijarha porodice ili njega ili nje, zavisnosti kako je organizovala, uz učešće nekih najbližih poverenih lica kojima oni veruju imaju poverenje. Kako je to po nivoima rizika? Šta je to najrizičnije? Po nivoima rizika, pa vidi, obično ti je, po nivoima depoziti ti imaju najmanji rizik, ali depoziti, barem u ono vreme i do sada, pre par godina, nisu plaćali praktično ništa dok kamate nisu krenule gore. Sada tendencija je da kamate idu niže. Ako si primetio zadnjih 6 meseci Federal Reserve i Bank of England i ECB i Bank of Japan generalno seku kamatne stope. Što znači, ako sečeš kamatnu stopu i doprine prinosi po državnim obveznicama, municipalnim, to što Amerikanci zove munis, po ritovima će biti manje dobro. Što znači da biće veći apetit za equity risk. Ne? Ja lično ne verujem da će biti veliki apetit za equity risk i mislim da je geopolitička situacija u svetu veoma kompleksna, da će se ona, svet traži novi put u neku novu formu globalizacije. I došlo je do tog totalnog decouplinga, mi više nemamo pravila igre u svetu kao što su bile nekada. I to izaziva ogromne volatilnosti što se tiče valute. Vidi, funta je pala za zadnjih 7 godina. Funta ti maltene volatilnija nego bilo koja emerging market currency, osim turske lire ili ruske rublje. Ona je pala sa 1,40 na 1, bilo je nama pareti ka euru. Sada je otišla funta je otišla sa 1,15 na 1,35 ka dolara. Znači, to je ogroman swing. Znači imaš prvo depozite, imaš fixed income, stvari obveznice, pa onda akcije, po nivou rizika. Naravno, što ti je veći apetit za rizik, potencijalno veći ti je prinos koji ti niko ne garantuje. Koje su najveće greške koje si tu vidio? Neko proda firmu ili uspešni sportista zaradio 100 miliona i šta je najveća greška koja može da napravi s tim novcem? Prvo, niko od tih ljudi, ono što sam ja barem video, ne odnosi se na tržište ovde, da odnosi se za Španiju, zapadnu Evropu, to što sam vidio, Izrael, definitivno. Mislim da su Izraelci najsofisticiraniji investitori, mahom, da najbolje razumeju taj balans risk rewarda. Što se tiče grešaka, mislim da je najveća greška koncentracija na jednom tržištu, u jedan asset class, i ne uviditi važnost diversifikacije ako recimo
pričali smo onako privatno, pa sam ti rekao rizik, recimo biznis priča. Biznis priče su tvoja beba, you're a sole owner, ti si napravio to. Sad zamisli biznis priče se, dođe ti, ne znam, Financial Times, govorim figurativno, dođe ti Economist i kaže, Vlado, vidi, nama se mnogo dopada ova priča, mi bi hteli potencijalno u početku da uzmemo minority stake, a posle većinski i tako dalje, s tendencijom da, i ti kažeš, ok, interesantno je, staviš sve na papir, staviš svoju EBITDA i tako dalje, kažeš, multiplikator je ovakav, meni to ima smisla ili nema. I oni kaže, da, ali vi ćete sada biti deo konglomerata koji je listovan na londonskoj berzi. I mi ćemo se isplatiti kroz akcije tokom. Ti kažeš, ok, to je interesantno, a šta da radiš sa tim akcijama onda? Znači, tebi treba neko ko će da te posaveti, jer ti nećeš dobiti ti ćeš dobiti akcije koje su likvidne, imaju average daily trading volume svaki dan puta 5 na berzi i neko će trebati, tebi je vrlo bitno da li akcija danas 15 ili 5. Postoje mehanizmi kako da hedžiraš taj exposure i da za tebe akcija uvek 13,5 plus ako plaća dividendu dobijaš, tako što ćeš ih hedžirati kroz collar ili neke instrumente, gde ćeš prodati call opciju na 12 meseci, kupiti put opciju da bi zaštitio downside, ja? I na taj iznos, što znači ako tržište tresne i na 0, tvoje su akcije prodate na konkretan datum po konkretnom strajku od 13,5, to je tvoj hedge. Protiv tog hedža uzmeš kredit i diversifikuješ, napraviš diversifikovani portfolio. Ako krene da raste? Ako krene da raste, ti si prodao po 15, znači ti učestvuješ u 5 do 10% upside-a i učestvuješ u 5 do 10% downside-a tokom te godine. Ako ode gore, ti si prodao po 15, ako ode dole, ti si prodao 13. Znači, opet, nema besplatnog ručka, doručka ili večere. Ne možeš da imaš sav upside i da nemaš, ako hoćeš sav upside, imaš sav downside. Ako hoćeš limitovan upside, za tu premiju koju su dobio od put opcije, kupio si premiju, platio si, prodao si premiju, kupio si premiju da hedžiraš dno. Na taj način banka ti daje 90% loan to value, 90% vrednosti tržišne akcije sad. I onda ideš u ostalo. Znači, ti si onda diversifikovao, ali dalje učestvuješ u pričama. Ako ostaneš u range-u, ti samo roluješ svoj hedge. Razumeš? Kroz hedge ti imaš diversifikovan portfolio koji ti isplaćuje dividende i tako dalje. Znači, ako treba da prodaš, ti si automatski uzeo leverage, ali prodajom si zatvorio kredit i leverage. Tako da ti net ti nemaš exposure. I nemaš rizik. Najveći, pitao si me šta je najveća greška, koncentracija i leverage. Kada uzimaš na tih 50-100 i kaže idemo sada, gradimo, radimo, leverageujemo se, bilo koji leverage kada dođe do margin call-a te raznosi po šavovima. Da objasnim kako to funkcioniše ili... To možemo kasnije, zanima me sad, krenuli smo onom priču, koja je tebi bila prva pozicija u firmi, u Goldman Sachsu? Ja sam bio associate na emerging markets desku, moja pozicija je bila da gradim svoj biznis i da uspostavljam, da gradim knjigu biznisa u Istočnoj Evropi. To je bila zanimljiva situacija, ti si morao da prođeš tu obuku, koju si bio pred izbacivanje, ali si napravio ozbiljne dilove već u toj obuci. Da, to je dobra priča. Možeš to da objasniš? Da, to je... Ti dolaziš u Goldman Sachs. Dolazim u Goldman Sachs, ti kad dođeš ako nisi lateral hire ili ako te nisu uzeli iz konkurentske firme sa konkurentskom knjigom biznisa i tako dalje, ti onda dolaziš na dve pozicije i sa pozicije analitičara ili associate. Ja sam došao na poziciju associate i sam paralelno radio taj London Business School, deo tog Master in Finance programa. I znači, evo ovako da ti kažem, prva 3 meseca imaš unutarne trening, na internom trening programu su, nakon toga te šalju u Ameriku, prvo u New York, pa onda po regionalnim ofisima da provedeš vreme sa timovima koji rade u unutrašnjosti Amerike. Goldman ima velike kancelarije u San Francisku, Seattlu, Dallasu, Chicagu, Bostonu, Majamiju isto. To su kancelarije iz kojih se pokrivaju veliki regionalni centri. Recimo u Teksasu to je uglavnom ljudi koji pokrivaju naftnu i gasnu industriju, jer tu je
puno naftnog novca. Ne? U San Francisco je, to je uglavnom old oil money. Ne? Dileri, ima nešto i industrije, ali uglavnom je to oil money. U Silikonskoj dolini tu su ti uglavnom start-upovi, IT hub veliki i to je verovatno ne samo, još postoji kancelarija na Beverly Hillsu koja radi taj entertainment i uglavnom oko Hollywooda. I svako od tog tržišta je specifično na sebe. To su timovi ljudi koji rade u kancelarijama od 30, 70, 100 ljudi. Rade isti model investment banking, znači rade origination kompanija koje mogu da se izvedu na berzu. Kad se ona izvede, dođe do monetizacije i liquidity eventa i to se onda menadžuje. Ili gledaju u biznisu koji mogu da investiraju ili koji investiraju. Goldman isto, kao i ostale investicijne banke, ima svoj taj special situations group gde oni huntuju mlade interesantne biznise u kojima investiraju svoj kapital ili kapital klijenata. To radi investicijona banka zajedno sa kroz par svojih fondova koji su kreirani i fundirani delimično od banke, strane bančnog kapitala, delimično od kapitala klijenata koji je rejzovan. Taj trening program je apsolutno unikalan u tome da on kreira od tebe vojnika banke. Ti si money making machines, to je investicija u tebe nakon sve što si uradio, znači pričaš nekoliko jezika, stekao si fenomenalno obrazovanje, sad je nad njima da to što si ti došao, da iz tog dobrog nekog materijala koji su oni procenili da vredi da je tu, da naprave bankara koji će biti uspešan. Prvo za njih, pa za klijente, pa onda za sebe. Mada sve banke će ti reći da interes klijenta dolazi prvi. Ja verujem da interes klijenta dolazi prvi, ali ono što sam ja vidio, ja mislim da interes banke i P&L dolazi prvo, pa onda sve ostalo. Znači, taj program traje od 3 do 6 meseci, on je rigorozan jer ti ujutru ti radiš, kao da radiš, ali ti si u stvari na kursevima gde ti praktično prolaziš kroz tehnički deo svakog asset klasa, analiziraš portfolije, upoznavaš se sa proizvodima, sa platformom banke, upoznaješ dosta ljudi na trading floru, gradiš svoj interni network gde bi znao kako da klijentu na drugom kraju sveta doneseš tu platformu. Jer šta je velika stvar? Da li je Turčin u Turskoj, da li sam ja u Rusiji, da li je, ne znam, Fernando u Brazilu, mi svi pičujemo Goldman Sachs. I sve se sliva na tu platformu. I snaga je u tom networku gde ti danas možeš da nazoveš čoveka u Argentini ili u Čiliju i ja znam da on zna top recimo 20 Čilijanaca. A on može da nazove mene i moj posao je bio da ja znam top 150. Šta je tebi bilo tu teško? Šta nisi mogao... Meni je bilo teško što sam bio toliko uzbuđen da mi je bilo interesantno da sam teo da počnem što pre. I onda sam ja počeo da svako od nas koji je bio u programu, da li je ova devojka što je iz Hong Konga, da li je ovaj dečko iz Singapura, da li Italijan koji je na kraju ispao moj najbolji drug i kolega, svi smo bi hteli da krenemo što pre. Ali ti ne možeš da kreneš što pre dok ne prođeš kroz taj exit interview. A exit interview ti je jedna simulacija gde ti daju case study nakon tog programa i ti moraš da pitchuješ dosta senior partnerima banke i onda oni kažu, ok, ovo je sad spreman, on sad može da ide da maše zastavicom Goldman Sachsa. Šta si ti uradio? A ja sam umeđu vremenu 2 puta zvao moju ovu drugaricu, jednu koja je radila za, da kažem, jednog od najvećih, ona je svoje vremeno radila za tu grupu Menatek i za Jukos i tako dalje, ja sam zvao nju i ona mi je rekla, dođi za vikend, organizovat ćemo ti sastanak, pa sam zvao drugo jednog isto u Moskvu, da, pa sam zvao ovog drugog kolegu isto što je sa mnom studirao na fakultetu, on je bio head of legal, isto jedne jako krupne grupacije među prvih 5 u Rusiji. I on me isto zvao naknadno 2 nedelje nakon toga i ja sam otišao za vikend, ali sam bukirao kartu preko korporativnog portala i to se videlo. Ja sam, mislio rekao ja ću to platiti. Ja sam otišao iz najbolje namere da posadim zrno i da uspostavim kontakt. A vratio sam se nazad, sad ja odlećem u Moskvu tim avionom New York Delta, leti za Moskvu, vratio se u ponedeljak ujutru u 6, isto, s crvenim očima, ali žurim
metrom na 9:30 na taj prvi kao seminar što smo imali na trening programu i dobijam email od mog šefa koji sedi u Londonu i kaže mi si imao problem, kaže bio si negde, nisi tražio dozvolu. Kaže još si propustio 2 sata zadnjih časova u petak. Rekao jeste, rekao išao sam za Moskvu, bio sam za vikend, išao sam da vidim koleginicu koja je sa mnom studirala, ona je head of legal za jednog, da kažem, od top 3 u Rusiji tada čoveka i imao sam sastanak i tako dalje, rekao i mislim da ima mandat za 460 miliona, treasury mandat koji on ima, kaže da ja razumem, kaže nema problem. Rekao, ne sme to da se radi. Rekao, okej. Dobro, rekao, nastavi se. Kad sam to radio drugi put... Šta si drugi put isto odradio? Drugi put sam išao. Ja sam išao logikom, meni je bitno. Vidi, u Rusiji kada ti neko kaže, ljudi rade sa ljudima. I ako on meni kaže, molim te dođi, ja znam da treba da dođem. I danas da mi kaže u 3 ujutru, Vanj, nada prijahati, ja ću da dođem. Jer ja znam da meni treba da on dođe i on će da dođe. U nekoj formi. Ljudi, to je ta razlika što na istoku ljudi rade sa ljudima i reč je reč, na zapadu način i specifika posla je drugačija. I na Bliskom istoku isto tako. Ja ne mogu tebi da kažem, ne, ja ne mogu sada Vlado da dođem, zato što, jer on je navikao da mu svi dođu na noge. I to se ispostavilo kao dobra strategija? I to se ispostavilo, kad smo dobili taj exit intervju, mene u startu, ja vidim nisam dobio uopšte case study, ja shvatam da je neki problem. Rekao, mislio sam, to je to, rekao, ja definitivno sad sam izleteo, rekao, idem onda da radim za Morgan Stanley ili vidjet ću šta ću dalje. Mislim, ja sam već onako sebi, jedino ne sme supruge da kažem, jer ona kritikovat će. I nazovem, on je jedan od senior banka, taj zvao se Jeff Goldberg, onako, 80 i neki sprat preko puta Njujorkske berze, kancelarija, znači to je čovek koji je u našoj industriji, onako da kažem, živa legenda, on ne ustaje, recimo, ne sjeda u avion, ima pravo da koristi korporativni avion, ali taj pitch nije manje od 450-500 miliona. Ja? Znači, to su key klijenti koji može da coveruje samo mali krug bankara. Ne? Jer su to strateški bitni klijenti za banku. Ne? I sedam kod njega i sad on sedi ovako, znaš, sve to izgleda kao u filmu. Ovako nosio je sat, sećam se Timex, Mickey Mouse, što mi je rekao, ima ovako, i kaže, Ivan, kaže, you remind me of myself, kaže, you're a shit student, man, kaže, ti si loš student, još me ovaj drugi čovjek koji isto radio tamo, taj Gary Giglio se zvao, kaže, on bukvalno kao u vojsci, nema, brutalno onako, znaš, mislim, to je kao da si u vojsci. I on kaže, vidi, ja ne znam šta da radim, ti si toliko, par puta si prešao, stao na liniju, prešao liniju i tako dalje. Rekao, i kažem ovako, kaže, you are the worst student that we had in the program. Rekao, žao mi, rekao, ja sad objašnjavam specifiku tržišta i tako dalje. But you are by far the best producer. Ti si potpisao koliko miliona za... Ne, tada je to bio veliki, pazi, tada je to bilo mislim, vidi, tebi daju 2 godine da skupiš recimo 100 miliona. Ja sam za vreme trening programa već imao preko 700. Kako si ti to rešio? Znači, otišao si tamo, razgovor... Evo isto ovako, ko s tobom sada, onako, ja prosto skazao ljudi, djelujem, mnogo stvari nisam znao, izgubio sam neke klijente jer sam bio naivan. Onda sam se pokajao, pa smo onda došli do kreiranja našeg biznisa sa još kolegama. Ali jedna super priča i danas da me pitaš da li bi nešto menjao, ne bi ništa menjao, sve bi uradio isto tako kao što sam uradio, the highs were high, the lows were low i jedan onako po meni najbolji posao na svetu i kogod ovo gleda i sluša, mislim da ovo se ne može automatizovati, ovo se ne može robotizovati i ti i ja i vi i dečko iza monitora hoće da priča svojim kapitalom lično, ne preko aplikacije. Je li tako? Mora neko da se javi s druge strane ako negde zapel.
To je taj odnos. Postoje robo-advisori, to je, imam kolegu koji je otišao i napravio svog robo-advisora, ali problem je što je to algoritam i taj algoritam možda se ponese loše. Ne? Da se vratimo na priču šta je najveća greška. Najveće greške su koncentracija rizika u jednom asset klasu, jednoj geografiji, jednoj zemlji, tako. Bitna je diversifikacija, to je dosadno slovo, ali to je jako bitna stvar. Diversifikovati i napraviti niko, ni najbolji posao asset in money menadžera nije da ti duplira kapital. Njegov posao je da generiše prihod koji tuče inflaciju i koji u proseku nekih 4,5-6%. Posle FIO, to je realno. Ono što nije realno, kad ti neko kaže 20, 30, 50%, to je nerealno. Znaš koliki rizik treba uzeti da bi neko zaradio 30% ili... Pogledajte, na primer, Tursko. Interesantna ekonomija, ali kamatne stope su 46%. Šta to govori? Ili bi ti držao depozit po 46%? Ja ne bi. To znači da... To znači da ili idemo ka defaultu, ili idemo ka devalvaciji koja je barem 65% lire. A ako pogledaš liru kako se trgovalo, vidjet ćeš. Da se vratimo spomenuo si odnos, ko je na prvom mestu, klijent, banka, konflikt između toga. Kako si ti održavao odnos sa klijentima? To je super pitanje. Znači, odnos sa klijentima, imaš razne klijente. I tvoj klijent i tvoj portfolio klijenata je u stvari odraz tebe, tvog životnog stila, tvoje životne filozofije. Znači, samo oligarsi. Ne. Znači, vidi, svi ti ljudi su ljudi od krvi i mesa, imaju 24 sata kao i ti i ja. Mogu da doručkuju jedan puta dnevno, ručaju i večeraju. Mogu da nose ne znam koliko pari cipela, košulja, haljina i tako dalje. Svi oni imaju problem, posebno ako dolaziš iz ekonomije koja je ljudi iz jedne krajnosti nisu imali ništa, bili su željni i paste za zube i dezodoransa, a sad odjedanput on će da ti kaže da li je Petrus najbolje vino ili ovo vino. Generalno mene ne interesuje, ja nemam problem sa tim. Oni su odraz tebe i ako možeš da biraš klijente, to je najbolja priča, zato što ja sam u jednom momentu došao do modela gde ja sam knjigu klijenata i dan danas je tako vodim kao hokejaški tim. Ja sam igrao hokej ko mali i moj posao je, ja sam recimo trener tima i imam 3 petorke po 5. I moj posao je, mi ne moramo da igramo finale Stanley Kupa, ne moramo da igramo finale Eurolige, ali bitno mi je da smo uvek među prvih 5-6. I najbitnije mi je da nemam povreda, mi se niko ne polupa od igrača. Znači, ti klijenti su svaki na svoj način. Video sam neki od najvećih razvoda u Engleskoj, recimo, znači London ti je divorce capital of the world. Svi najveći razvodi se dešavaju u Engleskoj, zato što je zakon takav da nakon 10 godina postoji prijemstvo engleskog sistema, da ukoliko ti ili ja fajliramo u Engleskoj, iako smo se venčali u Srbiji, opet i fajlirali smo za razvod tamo, u Engleskoj se po njihovim zakonima razvodimo. Znači, svi ti klijenti su unikatni na svoj način, imaju svoje životne filozofije i mahom su uspešni oni koji su našli taj neki work-life balance. Znači, da shvataju da je zbir tih cifara, samo to su digitalne cifre koje ti nikada do kraja nećeš moći da osetiš. Ti možeš da ih usmeriš i pametno plasiraš, ali ti ne možeš voziti 15 automobila. U mladim ekonomijama, gde nije bilo old money-a, oni su prošli kroz školu, kupili avione, jahte i obično su, znaš kad su sretni? Prvi i poslednji dan, kad je kupe i kad je prodaju. Sve ovo ostalo je
ozbiljna mentalna masturbacija. Ozbiljno ti kažem. Zato što je to takav hasl održavati sve, voditi, zezati se sa raznoraznim kapetanima, održavanja i tako da. To je maltretiranje. Imaju oni ljude koji to vode sve, ali to generalno nisam vidio neku sreću u tom. Vidio sam samo komentare tipa I šta je tajna tog uspeha tvog sa klijentima? Kakav si s njima imao odnos? Čak i kad je, da kažem, imaš opciju da prodaš nešto što misliš da nije najbolje za njih, a banka to gura. Sad, kakav je tu konflikt sa strane banke? Tu treba da shvatiš, trčiš maraton, ne sprint. I treba da budeš dugoročno škrt. To je reč, recimo, taj long term greedy. Ne smeš da dozvoliš sebi da padaš pred iskušenje, da prodaš proizvod ili savet, a da on nije u interesu klijenta. Jer to momenta pitanje vremena kada gubiš klijenta. Ti ćeš zaraditi možda na tom savetu ili na tom, ali on će izgubiti. On ako gubi, ti gubiš. Jesu znali da cene to klijenti kod tebe? Mislim da je to bio ključni deo. Ključni deo što sam ja u startu na ovakvom razgovoru, ja kažem, rekao ljudi, ovo nema smisla, ovo je totalno sranje. To vas apsolutno ne interesuje. I linija se snima sve, ja znam da se snima, ja kažem tako kako. Šta ti kažu iz banke posle? Ne, imao sam par poziva kada su me pitali da li vi štitite interes banke ili ne, jer rekao, principle number one, client comes first. Ja u ovo ne verujem, ja to ne prodajem, ja to ne savjetujem. Ali da bi to mogu da uradiš, treba dođeš do jednog nivoa kad kažeš sebi, imam dovoljno rezerve da mogu da sebi dozvolim da budem. Sad kad pričamo o tom odnosu sa klijentima, situacija kad si imao saobraćajnu nezgodu u Rusiji, pojavio se na sastanku, klijent je to cenio. Znači, to je priča koju sam ja svojevremeno pričao nekoliko puta sa, znači, taj moj kolega, zvao se Kevin Pamenski, on i dan danas radi, jako dugo u industriji. On je jedan uporan buldog, čovjek koji je južnoafrikanac, imao je verovatno najveću klijentsku bazu u Južnoj Africi. Otac mu je bio predsjednik Federacije kriketa Južne Afrike. Ja i on smo radili zajedno, on je bio head of new markets, recimo, on je vodio čitave vodio je tržište u razvoju, da kažemo. I on je voleo sa mnom da dođe za Moskvu i posebno one velike sastanke, ja bih ga zvao zato što mi je interesantno, idemo da pičujemo, to je jedna velika, bili smo van Moskve, van tog, to je se zove Krljevaja Daroga, to je kružni tok oko Moskve. MKAD. I jedan veliki proizvođač sokova je bio prodat, to je bio first leveraged buyout ikada u Rusiji napravljen, ta je struktura transakcije. Radio je isto Goldman Sachs i mi smo imali sastanak, Bog zna kako, to je javna informacija. Videli smo se sa vlasnicima, Bog zna kako, i naš šofer sada žuri, ali mi da idemo u centar Moskve na sastanak tamo na Belaruski vokzal, to je pred ulicom, Tverskom ulicom. Idemo u jednu veliku grupaciju da vidimo, to je vjerojatno jedan od 2 ili 3 najveće proizvođača čelika na svetu, zove se Severstyle. I imali smo sastanak dogovoren u 3, ali naš vozač uleti na 120 pod Kamaz u levoj liniji, airbag funkcioniše, nas dvojica odskočimo, ja udarim nogu, ovako pocepam pantalone, on glavom, onako ćelav zizne i tu ovako rsekotina. I to je negde na 1,5 kilometra od Ikee, a kod Ikee stoji red takse. Sad treba doći do toga, a sad došla policija, oni prave uviđaj, brzo je šofer nazvao kancelariju, taj neki security office i kaže ne trebate da šaljete, jer dok oni pošalju nama je drugi auto, dok mi dođemo već je 5, izgubi smo i sastanak. A mi žurimo na 3 će biti i vlasnik i tako dalje. I mi nazovemo i kasnimo, rekao 20 minuta, možda pola sata kasnimo, ali dolazimo svaki. Mi dolazimo, 15 minuta smo zakasnili, uzeli taksi. U taksiju, znači to je žuta, Volga, rekao, komandir, rekao, evo, $50, rekao, žurimo da uđemo na Belarusko što pre. I on kaže, no davaj pa jehali, rekao, i mi krenemo i dolazimo, 15 minuta ulazimo u taj njihov kao head office, inače oni imaju čeličare po Rusiji, Čiripavijac se zove. Glavni vlasnik je svojevremeno kupio, on je bio vlasnik Tuija.
TUI, turistička agent, znači imaš Thomas Cook i TUI i to je bio mandat koji smo mi tada radili za njih, to je isto javna informacija. Mi smo kupovali tada kontrolni paket 24,5% za njega. I mi dolazimo pred kancelariju, ali unutra dok smo vozili, u džepu iza, ja nađem parče novina i nađem stari shoe polisher za poliranje cipela. Znaš, onaj kiwi crni sa, ali onako već dosta. Da. I ja skinem cipele i uglancam sebi cipele, Kevin isto, dovedemo se nekako u red, ali smo i dalje onako malo prašnjavi. I izađu njih trojica i kaže, pogledaju nas, onako malo potuš, kaže, все нормально, rekao, da, apsolutno, все нормально, rekao, glavno što da jehali, da, rekao, evo, jeste ručili, rekao, nismo ručili, evo, idemo u menzu, sedemo u menzu i dolazi vlasnik i kaže ovako, nema, to je kod njih jako bitno, znaš, taj Ivan Svjetazarević bi recimo meni rekla, a ja treba da se oslovim, te kako se zove tvoj otac? Slobodan. Da, ti si bio Vladimir Slobodanović, da? Ne znam, Vanj, prijatno poznakomica, pa kušali, kao mi je Vojfjes, Nada Pustra, ja nemam mnogo vremena, rekao, sve smo se razumeli, rekao, imate mandat, rekao, samo ovako, bukvalno, kao da smo se videli 5 minuta, kupujemo to i to, pripremite mi proposal, ja moram da napravim steak i to je to. Što ste za 10 minuta završili? Da. I ja samo sam rekao, tako točno slušaju se, to je tamo vojska, jasno, sam čuo sam vas, napravili smo proposal i jer je on tom momentu shvatio da sa ovim momcima može da radi, jer oni demonstriraju, oni što kažu, to i urade. Je li bilo još sličnih nekih situacija, bez saobraćajnih nesreća, ali sa klijentima zanimljivih? Bilo je, recimo, bio sam 2 puta u Davosu, bio sam, znači Goldman organizuje par puta godišnje, to je još za vreme Goldman Sachsa dok smo bili, posle smo imali isto interesantne priče kad smo nezavisno radili i dan danas je svaki dan interesantan. Malo je drugačiji tempo, ali interesantan. Stići ćemo i do toga. Je mnogo interesantno, ali da. Ali je, recimo, sećam se u Davosu sam 2006. upoznao Jack Ma, Alibaba. Da. I bili smo, znači, to je pre Davosa, Goldman organizuje to se zove key client event iz čitavog sveta, bukvalno iz čitavog sveta, svako od nas dobije 100 i oni znaju ko su klijenti i tako dalje. I mi imamo pravo da zovemo recimo 5, 7, 10 najvećih klijenti. Tu se, znači imaš jedan hotel, tu je vila jedna, zove se Vila Suvreta u Davosu, ne znam jesi bio ili ne. To je dosta onako mondensko mesto, možda ne najbolje za skijanje, ali ko zna, da? To se organizuje nedelju dana, 2 nedelje pred Davos, tako da ljudi koji idu na Davos dođu i tu obavezno. I tu dolaze, recimo, pa ja sam te 2 godine imao sam za stolom, tu bi bilo, recimo, ako uključimo telekomunikacije, retail, food and beverage, tu su bili nacionalni šampioni u Sovjetskom savezu. Znači, bukvalno svi su bili za stolom, njih 15. Da? I ti onda, pošto to je networking dobar i za klijente i za banku. Jer tu dođe onda i CEO banke i svi se svima obrati. I to je druženje jedno onako interesantnoj formalnoj i neformalnoj atmosferi, gde se kreiraju novi kontakti, gde to što ti zoveš umrežavanje, tako? Umrežavanje? Tako je. To je neki networking, da, jeste. I onda, nakon drugog, trećeg puta, znaš, ti već shvatiš da si izgradio neke kontakte koji su bitni ne samo što se tiče posla, nego i ljudske relacije i svega ostalog. I u jednom momentu često ti se pojavljuju, radiš sa ljudima koji su pametni, koji su risk-takeri, koji su isto ljudi kao i ti i oni imaju neke potrebe, ideje i planove i neko hoće da ubrza, neko hoće da spusti. U jednom momentu svako od njih ima problem. Svako od njih hoće da nađe neko vreme za sebe i da organizuje svoj život na jedan normalan ljudski način. Jer često ti se obrate, onda ajde dođi radiš za mene i tako dalje, da vodiš
da vodiš moj family office ili da mi pomogneš da vodimo firmu. Tako. Jer on ne može da nađe taj profil čoveka. Gde će da ga nađe? Na lokalu ovde, ako pogledaš kako Srbija funkcioniše, isto tako. Da? Tako i na globalnom nivou funkcioniše. Tako da je bilo interesantnih predloga. Ja nisam nikad teo da radim ni za koga, ni dan danas. Bilo bi mi čudno da radim za nekoga. I si u Goldmanu došao do pozicije izvršnog direktora. Da. Koliko si bio tamo dugo? To nije bitno, ja nisam bio partner i tako dalje. To je jako prestižno biti partner, ali ti kad si partner, tvoj život je Goldman Sachs. Ja sam zahvalan Goldmanu za vreme provedeno tamo, za te godine koje su bile izuzetno poučne, puno toga sam naučio, video, upoznao i tako dalje, ali mi je uvijek bio cilj da imam svoj biznis. I ja sam shvatio da nakon pula odnosa, relacija, zbira svega, da ljudi rade sa ljudima iz nekoliko razloga. Evo ovako, vidi. Ja mislim da ljudi rade sa ljudima zato što im se dopadaš, zato što ti veruju i zato što misle da ćeš uraditi dobar posao za njih. Ljudi generalno ne vole da plate, to je ljudska psiha. Ti voliš da platiš nešto? Psihologija kaže ne. Voliš, ali što je jeftinije, ali tako? Mislim, ne, bukvalno da. Znači, ljudi vole da plate od onoga, kad su zaradili, hoće da plate. Ali da te neko štrika i šiša, ne vole. Što si imućniji, to manje hoćeš da platiš. To je moje neko iskustvo. Ljudi plaćaju za uspeh. Za neuspeh neće. Čak i one što je najimućniji, on zato i prolazi tako. Zašto? Zato što zna vrednost svake pare, svakog centa, svakog dinara. On ima zato što se ne razbacuje. Kaže, zato ima. Zato ima. Zato što on ceni to što ima. Onaj što olako ide bac, on je tako i zaradio i stvorio. On se življava. Lako dođe, lako ode. Ne kažu džabe Jevreji, taj ne dao ti Bog, imao pa nema. Je li tako? Podsjetimo šta pozicija direktora, došao si tu. Da, i sad mi počinjemo da pričamo sa klijentima, prošla je kriza, uglavnom su dobro prošli klijenti, ovi što su hedžirali, jer je tresnulo i onda su prodali akcije i balk tog kapitala 2007. 2008. je bio sačuvan. I ti shvataš da ljudi imaju svugde u svetu ozbiljan problem. Znaš, ti kad gledaš monitor i kad kažeš, vidi, Lehman Brothers je bankrotirao, Bear Stearns, Morgan Stanley akcije došle praktično do $2, bilo je pitanje da nije Fed uleteo da ih spasi. Mi smo znali da ako je za nedelju dana i Goldman je otišao. I ti onda shvatiš da to je jako stresan posao, jako te izraubuje, jako puno emotivne energije potrošiš i donosiš kuću među porodicu, znaš, ne teško isključiti se. Dolaziš do momenta i kažeš, vidi, ja ne mogu da izdržim ovim tempom, mislim da je priča da si on the buy side, preći na stranu da vodiš ne jednog klijenta i radiš samo za njega, nego da vodiš njih 20. Recimo, ja sam imao, kad sam otišao, 26 klijenta sam uzao sa sobom i to je bilo to. I moje kolege, nas 8 smo napravili asset management biznis. Svi povukli svoje klijente? Da. Znači, biznis se zvao ACPI. Naš šef koji se zvao Alok Oberoi, on je pre-IPO partner u Goldman Sachsu, bio prodaje na izlazu, nakon IPO on je dobio negde akcije u vrednosti oko 280 miliona. I drugi čovek koji je vodio, on se zove Joseph Sassoon, on je inače, ko si čuo zove šampone, on je Sassoon, ja mislim da je njegova majka, koliko se sećamo, snivač, Vidal Sassoon. On je već u godinama, možda i nije živ, nisam bio u kontaktu sa njim par godina, ali sa ovim sam drugim u stalnom kontaktu. On je otišao u Georgetown univerzitet da bude profesor na departmanu za arabistiku. On je irački Jevrin bio. I oni su imali naturalnu potrebu da naprave svoj family office, njih dvojica. A mi ostali koji smo radili sa njima smo vidjeli trend da se industrija menja. I svakom u tržištu, da li je Italijan video šta se dešava sa Italijanima,
Španac sa Iberijom i Latinskom Amerikom, taj moj drugar Dotan Liberman koji je vodio izraelsku zajednicu u Engleskoj, to isto jako veliko tržište. Svi smo znali da treba da optimizujemo troškove, da budemo regulisani, da imamo kancelariju u centru Londona, tamo na Savile Row Conduit Street, to je sam centar Mayfaira, i da to je operacija koja košta, znaš, imati 50, 70, na piku 94 čoveka, to je ozbiljna operacija, zbog troškova, zbog svega i tako dalje. I onda smo nas 8 popričali sa klijentima i dobili podršku od njih da ukoliko rešimo da napravimo, oni će nam dati podršku da će nam deo ili sav kapital, niko nam nije dao sav osim par, ali smo dobili dobre mandate da bi krenuli. A što deo su ostavili ovamo? Da, to funkcioniše, vidi, fizički kapital ostaje u bankama. Svaka porodica ima 4, 5, 6 računa u različitim bankama, ili fizički računi ili korporativni, ali neko mora da ih menadžuje. Ti kao external asset manager, ti imaš bolji pricing nego banka zato što si institucionalni klijent banke i imaš više aseta pod managementom. Banka te drugačije tretira i onda ti to spuštaš na klijente, oni imaju jeftini pricing što se tiče custody fee, equity, trading komisije i tako dalje, a ti radiš na performansu, što praktično, jer bančin model je ovako, ako dobija 10 novih klijenata, a gubi 8 postojećih, biznis raste 20% i to su long-term fee-based assets, u stvari aseti koji prinose kontinuirani dohodak ili charge-uju management fee svaki kvartal. U ovom modelu našem ti nemaš management fee ili on minimalan, imaš performance fee od 10 do 20% od profita realizovanog, ali naš biznis i overhead su manji i rastemo 20% ukoliko imamo 2 nova klijenta godišnje. Shvataš? To je to. I vi ste u startu imali koliko klijenata? Preko 150 klijenata? Imali smo kritičnu masu zbog backgrounda, zbog ovaj model što smo mi napravili, to apsolutno nije ništa novo. To postoji... Šta se razlikovao odnosno na ono prethodno? Ok, je bio glomazni sistem. Šta ste mogli drugačije da radite? Ovaj model, reći ću ti, ovaj model je generalno izmišljen u Americi pre 30 godina. U Americi mahom veće porodice funkcionišu i rade kroz external asset manager ili multifamily office. Zašto? Jer su onda scale je veći, zaštićeniji su što se tiče ako jedan ima problem, svi su tu zajedno ako treba da imaju sudski postupak sa bankom i tako dalje. Razumeš? Znači, i menadžuju se od strane, regulisani su i menadžovani od strane profesionalaca koji su onako generalno industriji, seasoned professionals koji su dugo u industriji. Model je u tome što ti si i dalje klijent banke, ali tebi banka više ne prodaje proizvod. Ona pošalje external asset manager, on izanalizuje i kaže ne, ovo nema smisla, ovo zaboravi. Zašto? Zbog toga i toga. Znači ti si imaš dodatnu vrednost, jeftiniji pricing, objektivniji, štitiš klijenta iz više aspekata. Što se tiče svega ostalog, banka ne može da te savetuje oko kreiranja trustova, poreske optimizacije. Banka nema pravo to da radi. Da? To nema ni asset manager. Ali banka može da ima svoju trust kompaniju i onda je tu konflikt u interesa. Banka ne može da bude trustee i custodian. Ona može da bude sam. Mislim da se sada menja regulativa oko toga, ali ideja je da te što više veže za sebe banka. Prodajom nelikvidnih instrumenta ona praktično kreira sintetički balance sheet, a to su raznorazni fondovi iz kojih ti potpišeš da si ušao u private equity bilo koje banke fond, ti si klijent te banke narednih 15 godina. Zaključan zato što ti si se potpisao recimo na 10 miliona investiciju u fondu koji konkretno investira recimo u farmaceutiku ili u biotech, da? Ali oni neće svih 10 miliona investirati prvog dana. Oni će investirati tokom 10 godina i praviti capital callove. Znači dok izađu, imaju još 7, 8 ili 10 plus 1 plus 1. I to je onda neki horizon dok oni... To je ono. Ali neki klijenti idu logikom, ja ću bolje tako da alociram nego drugačije. Šta se promijenilo u tvom radu tad, kad
kao vlasnik firme, suvlasnik firme. Znaš šta se promeni u radu? U radu ti se promeni to da tačno, evo kao i ti, kao i vi ovde znate, ja tačno znam koliko košta ova voda, tačno znam koliko košta sijalica, tačno znam koliko je... A pre toga nisi znao? Znao sam, ali sam znao na jedan drugi način. Znao sam i menadžovao sam svoj biznis na jedan drugi način. I ono što je jako bitno, znaš, jako je, ti danas da nisi vlada biznis priče, teže bi ti bilo da dobiješ sastanak bilo s kim, ali si biznis priče već napravio brand. Da? Isto tako, jedno je kada dođe Vanja sa karticom Goldman Sachsa, drugo je kada dođe Vanja sa karticom ABCD Mickey Mouse, to sam ja. Razumeš? Kada odeš iz velikog sistema, onda shvatiš koliko je taj biznis bio stvarno tvoj i zbog tebe, a koliko je taj biznis bio zbog jačine i ono što oni kažu power of the brand. I tu mnogi ljudi koji su jako talentovani obično nemaju tu hrabrost da izađu iz te komfortne zone i kažu vidi, ja idem da probam na Mickey Mouse. Da bude Mickey Mouse, da. Nekad vidi, nekad it pays off. Nekad, ali to je opet, treba biti uporan. To si dobro opisao. Treba biti uporan zato što vidi, opet, imaš sav downside ili imaš sav upside. Nema hedža. U Goldmanu imaš hedža. Nema granica. Pa nema, ako hoćeš da budeš politička životinja i da se šlihtaš kome treba i da budeš political animal, onda je to. Takvi preživljavaju isto i u takvim sistemima. Da? A po meni ti nisi tamo radi toga, ti si onda parazit. Mislim, ako hoćeš ovim da se baviš generalno, shvataš? Jer ti ne možeš do kraja da imaš svoje ja, ti si deo sistema. A ovako ti imaš svoje ja i imaš tu nezavisnost koja je... Se promenio profil klijenata? Ok, ove ste doveli takođe koji su bili u sistemu, sad novi klijenti koji dolaze. Vidi, novi klijenti, to je vidi, klijenti su se menjali, imali smo core grupu klijenata koja je bila onako old-timeri koji su ostali i do dan danas i znaš, to su lični odnosi, relacije gde neko je nekome postao kum, bliski odnosi, ne? A oni su isto upoznali nas sa nekim svojim novim biznis partnerima koje nismo znali. Generalno, nismo mi nešto mnogo pičovali za novi biznis. Model je bio da mi izlazimo u konkretne situacije gde smo imali edge. A edge smo imali tu preko postojećih klijenata i preko postojećih biznisa. I ukoliko znamo da treba neki advisory mandate ili nešto što je interesantno, pičovali smo i za jedno i za drugo. Ne? I imali smo taj soft introduction, tu nema cold callinga, ne možeš da padneš sa Marsa i da ljudi moraju te znaju. Ne? Ljudi moraju da dođu da vide kako to izgleda, ko su ti ljudi koji menadžuju i tako dalje. Pošto smo imali taj background, lakše nam je bilo da počnemo. To nije ovako danas. Juče sam imao jedan poziv jednog dečka on je Amerikanac, sad je završio Kolumbiju, MBA, i on sad pita da li da se vraća u Morgan Stanley ili da ide nezavisno, teo bi da se priključi nama. Kažem, vidi, ako nemaš klijentsku bazu postojeću koju bi mogao da pozoveš sa sobom, onda idi radi u veliki sistem, jer with no brand name, jako je teško, razumeš, u Americi ili u Engleskoj imaš velike nezavisne asset menadžere kao što recimo Guggenheim Partners ili Arbion ili Saranac Partners, to su bivši bankari koji znaju, on zna top 100 ljudi i radi sa 30-40 i može da konvertuje još 20-30, shvataš? Ali on to stekao tokom zadnjih, sad ima 50-55 godina. Sa 30 to nije mogao da ima. Mogu je sa 38, pa da onda reši, to je to, palimo. To si dobro opisao koliko taj veliki sistem može da ti pomogne, s druge strane i brand. Sistem je fenomenalna stvar jer ti naučiš kako sistem funkcioniše iznutra i gde su plusevi i minusevi sistema. Ne? Ali mislim da je za našu decu i za ljude iz ovog regiona, znači to treba napraviti ovde, to treba, mislim da smo mi izuzetno pametna nacija u proseku sa svim našim plusevima i minusevima. Mislim da mnogo toga može ovde da se napravi
I samo pogledaj koliko je tržište ovdje, ono postoji. Da, ono postoji. Ono postoji koliko sam putuješ po unutrašnjosti. Nisam gledao sve, ali gledao sam neke od tvojih podcasta. Da? Ima izuzetno cool, poštenih, vrednih, pametnih i preduzetnika i biznisa koji su napravljeni i imaju global outreach i tako dalje. I njima svima to treba, razumeš? I on treba da nađe nekoga svog Mickey Mouse-a ili Donald Ducka koji će da mu menadžuje to i vodi. I on to ne može sam da radi. Znataš? Onda je tu stvar ličnog odnosa, relacije, hemije. Da li ti hendluješ sa ludakom koji je za mikrofonom danas ovakav, a sutra je, znataš, neki totalni kauboj. Tako da, Koliko dugo ste gradili firmu pre nego što ste prodali 2019? Radili smo 10 godina, prodali smo, da, skoro 10 godina. Ja sam bio, znači, to je LLP struktura. Mi nismo hteli da bi doneo odluku, najveći shareholder je imao 29, to je bio Alok, pa smo imali 2 klijenta koji su imali po 5%, oni su prodali, to su jedne Danny i Joel Weiler, to su Granaria Holdings se zvala kompanija. Oni su 2 holandska Jevrejina iz Haga, izuzetno onako old money holandski, 2 gospodina koji su još za vreme Goldman Sachsa radili za nama. U stvari sa mojim jednim kolegom i oni su bili seed investitori, oni su bili pref equity kad smo mi počinjali i osim naše kapitala oni su isto investirali u, da kažem, OPEX, operativni kapital koji nam je tada trebao da bi hajrovali compliance, ovo, ono, znaš, jedan Bloomberg terminal te košta oko 20-22 hiljade funti. A mi smo imali u tom momentu 16 samo terminala. Gde je office, gde su plate, gde je ovo sve ostalo. Znači, to je investicija u nešto što je running cost. Ne? Ali je njima trebalo svoj family office i oni su podržali bankara koji je radio sa njima. Ja sam imao moje koji su mene podržali isto i onda kad je to sve sklopljeno u jedan asset management business, to je funkcionisalo jako lepo i moglo je da konkuriše bankama. Jer je to bio u stvari Goldman Sachs u malom. I onda mi smo imali recimo svakog petka wire out, gde bi ko partizani, mi još buno izađemo i par instrukcija, u stvari klijenti prebacuju portfolije u druge banke. I to nam je bio posle 3.30, teko ovaj mandat smo, znali smo da svakih od taj mandata, to je dobro jutro za našu decu, razumeš? Šta je mandat, znači kada on otpusti, ističe ugovor? Ne, Goldman otpusti Goldman i prebaci na nas, na ACPI. Ne razumijem. Znači, to je naša klijentska baza koja je rešila, mi više nismo bili limitirani gardening leave-om. Aha, imali ste znači kao restrikcije ugovore, da. Ovo je bitno da naglasim da ne bi bilo pa to. Znači, mi nikoga nismo povukli za vreme gardening leave-a. A koji je to period? To je 2010. Ne, kaže koji je period tog ugovora ili obavezivanja? Ugovor se završava, obično tih 6 meseci nakon isteka nemaš pravo, kad si otišao iz banke, da approachuješ klijenti i da kažeš, molim vas, da li bi vi prešli da radite sa nama. Da? To je zabranjeno po zakonu, jer ti praktično odvodiš klijente banke. Klijent je klijent banke, a ne tvoj. Ne. Znači, tokom kako su se stvari dešavale, klijenti su dolazili i onda dok bi mi prebacili, u stvari, to radi client analyst, dok bi prebacili portfolio iz jedne banke u drugu, to je proces, treba da se počne instrukciju, pa onda ide matching aseta na nivou custodiana gde se prebacuje akcije, obveznice. Da, i to je bio interesantan proces koji je trajao oko 2-2,5 godine, da kažemo, ali onda kad dođeš i pogledaš i kažeš, sad mi menadžujemo recimo 3,5-4 milijarde. I onda kažeš, znači bilo je moguće. I onda u jednom momentu kažeš, a da li treba da menadžujemo više ili ne? Ne. Nema potrebe. Jer ovo je više nego dovoljno. Znači, onda ideš bukvalno u laboratoriju. Da. Onda to je najveće uživanje. To je najveće uživanje jer tada se stvarno posvetiš samo money managementu.
I koji je to biznis model? Objasni si ga malo prije, ajde još jednom da objasnimo biznis model vaš. Kako se vi naplaćujete tu kroz klijente? Znači, to je biznis model koji je obično banke će gledati da imaju return on assets od 1 do 1,5, čak i 2%. Ne? Jer banke imaju velike troške. Onda imaš custody fee, svaki underlying asset ima svoje komisije u kupovini i prodaji i onda to što oni zovu double dipping, duplo umakanje. Ne? Da na sve to on ti još uzme i management fee. Koji je koliko? Zavisi, obično ide oko 1 do 1,5%. Ne? Pa ti pogledaj koliko ovde banke isto čarđiraju kod nas. To je, ne. I onda smo mi došli sa modelom koji, ja sam mislio da je jako bitno, nisu svi pratili taj model, ali ja sam ga pratio i ako imaš dobru godinu, bolje investirati u relaciju, znači mi dođemo i spustimo custody, komisije, sve spustimo klijentu i to je već ono benefit 1. Benefit 2 je što mi kažemo minimalan management fee i 10% od performansa. I ti praktično ako imaš dobru godinu, ti zaradiš više od 1,5% na portfolio ili klijent zaradio mnogo više. Ali to nisu onda long-term fee-based assets i kad prodaješ biznis, procenitelji, oni će reći aseti koji vrede više. Sad pogledaj ovako, biznis priče bi vredele mnogo više kada bi svaki dan ili svaki drugi dan u ovaj studio ulazio Warren Buffett. Još interesantniji čovjek sa pričom, da, nego onaj prethodni. Zato što bi bilo 1, 2 miliona followera. Je tako? A ti ne možeš to da garantuješ. Ili možeš? Ne možeš. Ne mogu ni ja. Eto, to je to. Prosto I onda matematika. tako, ja sam onda rekao, ljudi, vi ne možete, ja sam mislio, da idemo da radimo za klijente direktno, ja ne želim da zavisim ni od koda od njih, kažem ti, da li on ustao na levu nogu ili desnu nogu, sedeći negde u Monaku na brodu od 300 ili 500 ili 100 metara, ne interesuje me, to je njegov problem. Ali on možda kaže, pa Vanja mi danas ide na onu stvar. Me shvataš? I nije mi interesantno. Don't put all your eggs in one basket. Ne? Šta žele ljudi koji imaju, znači da li je to old money, ljudi koji imaju dosta novca, znači njima ne treba zarada od 30%, šta oni gledaju, da održe to, da pobedi inflaciju, šta god? Ja mislim da je jedini model diversifikacije u diversifikovani portfolio koji donosi od 4 do 6, 7% zavisnosti od njihovog uzrasta i riska apetita i da ga drže maksimalno likvidno. To je pod 1. Pod 2, da imaju neki diversifikaciju real estate-a i exposure private equity-a. Da je to neki model koji treba svi da. I da gledaju da nađu dovoljno vremena za sebe, za porodicu, za zdravlje, da nađu taj balans između privatnog i ličnog. Inače, na tom nivou već prosto je pointless. Vi ste 19. prodali firmu, šta je bio razlog za prodaju? Razlog za prodaju je bilo je 2 razloga. Jedan je bio zato što dvojica od suvlasnika su već bili u godinama. Ovaj Holanđanin je imao 70 i nešto i on je hteo da izađe i Alok je isto hteo da se relocira za Singapur. Razmišljao je ozbiljno da je vreme da izađe iz biznisa jer došao je preko 60. Jednostavno mislio da više nema potrebe da... Predložio nam da ga otkupimo, ali mi jednostavno nismo hteli da ga otkupimo. Jer generalno u ovom biznisu equity is worthless, barem po meni. Equity u našim biznisima ne vredi ništa ako se svi ne dogovorimo, svih stakeholderi, ko kontroliše asete da prodajemo i da smo saglasni s evaluacijom. Ako se ne dogovorimo i jedan reši da ode, onda dolazi do value destructiona, dolazi do povrede equity-a. A vi ste bili saglasni? Mi smo se dogovorili i saglasili se u najboljem interesu svih
na kraju, ali je to bio proces. I zašto? Zato što nije teško, jako je teško posle 10 godina nezavisnog rada, gde ti imaš jedan način i tempo kojim radiš, da odeš sada i da radiš za vlasnika banke. Mi smo prodali biznis, to je banka se zvala UBP, Union Bank Privé. To je jedna banka iz Ženeve koja je, slagaću te, da li je 6 ili 7, ali je među top 7 sigurno, u Švajcarskoj, sa head office-om u Ženevi. I mi smo prodali 2019. u julu smo se dogovorili, a transakcija se zatvorila 31. decembra 2019. Sećam se, da. I onda smo imali non-compete 2 godine, a praktično šta su oni uradili? Oni su kupili ACPI, taj naš biznis, da bi bio, oni su imali mali ofis u centru Londona i kupili su nas kao londonsku platformu. Kupili su u stvari ex-Goldman Sachs outfit sa klijentskom bazom i asetima koliko smo imali pod managementom i obavezali nas da radimo za njih 2 godine, platili su za to premiju za asete, ali nas nisu uslovljavali da prebacimo aktive i portfolije banke na platformu UBP banke. Nego je dogovor bio da mi ostavimo otvorenu platformu, jer to traže najveći klijenti, da on može da bira da li hoće da drži custody, tako je, jest. I to je bio najveći razlog zašto smo i prihvatili, jer to je garantovalo nama jednu slobodu i u slučaju da nakon 2 godine ne profunkcioniše, mi možemo da odemo. Što se na kraju i desilo većinskim delom, ništa od toga nije bilo planirano ili ne, jednostavno su ljudi individualno donosili odluke i onda smo se vidjeli u jednom momentu i rešili da, eto, nas 4 nastavimo dalje, a ovi ostali su rešili da... Nastavili ste zajedno ponovo? Da, ali u manjem formatu, znači ja, Luka, Markus... Znači od ogromnog formata, manji, pa još manji. To je neki, da kažem, neka polovina, jeste. U polovičnom tom formatu i to je recimo, to je vjerojatno bio najbolji period moje karijere, tih zadnjih 12, 13, evo koliko je sad, već 15 godina, prođe vreme. I to je onda nastanak, kraj 21. Dolazi do ove situacije vezane oko Rusije, ali ja sam tu već počeo malo da se više posvećujem sebi, da malo više putujem, ne znam, Vjetnam, Japan i tako dalje, ali nastavljam i dalje da radim ono što sam radio i dalje. Kad si ti stacionirao u Srbiji? Pre 2,5 godine, otac mi je umro, generalno imao sam jako veliku želju da dođem kući, ja ovu zemlju jako volim i mislim da je najlepša i najbolja zemlja na svetu kao i narod. Imam jednu veliku rupu jer nikad nisam živeo ovde kod dete i teo sam da dođem. Igrom slučaja se potrefilo tako da veliki deo ove moje klijentske baze zbog situacije sada prođe kroz Beograd, shvataš? Jer ovo što smo, 70% mog biznisa je bila Rusija i Rusija, baš ruski klijenti, sad veliki deo njih prođe kroz Beograd, jer oni nažalost mogu trenutno samo kroz ili Istanbul ili Dubai, pa onda za Evropu. Prođe ili je tu? Pa vidi, što se tiče ovoga, znači to je jako interesantno, ja sam ovde znao za neke, a onda sam u procesu shvatio da ti u Beogradu danas imaš barem jedno 30 ruskih family office-a. Manjih, većih, ali imaš. To su uglavnom pravnik, accountant, neko ko vodi neke stvari iz Srbije, imaju neke investicije ovde, gledaju, rade due diligence i tako dalje. A koliko je to sad, kad pogledaš Ruse u Beogradu koji su došli, koliko je to zatvoren sistem? Oni su generalno po prirodi dosta introvertni u razliku od nas. Mi smo otvoreni, pričamo, znaš, dosta smo, razlikujemo se u tome. Ali kad ih bolje upoznaš, oni nisu različiti od nas. To je slovenski narod, mentalitet je dosta sličan, manje psuju nego mi, to je apsolutno neprihvatljivo, kod njih toga nema. Možda nekad u šali.
mislim da su oni ovde integrisani fenomenalno što se njih tiče. Ti danas u Beogradu imaš paralelnu Moskvu. Ali da, to Ti je... danas u Moskvi, vidi, ti danas u Beogradu možeš da izađeš i da ne progovoriš reči srpskog. Možeš da se ošišaš, da odeš da kupiš namirnice, možeš da odeš, ne znam, supruga, manikir, pedikir, hemijsku čistionu, da, možeš da odeš da doručkaš, ručaš, večeraš. Pitao si mi pre neki dan za ono mesto. Jesi bio? Nisam. Treba da odeš. Mislim, to je... Oni su doneli mnogo toga pozitivno, kao 1917. Ja mislim da bi trebalo... Da li je bolje 400.000 ruskih inženjera, hipstera i tako dalje, ili 400.000 migranata? Po meni svi oni bi trebalo da u jednom momentu dobiju i državljanstvo i tako dalje. Neko će otići, neko neće, ali će biti vezani za ovu zemlju i doprinosit će ekonomiju ove zemlje. Plaćat će porezi i tako dalje. Ti danas ako pogledaš od Subotice, Novog Sada, Čačka, ne znam, Kragujevca, oni rade, oni kreiraju, oni plaćaju poreze, oni doprinose ovome društvu na pozitivan način. Oni su pozitivan element. Nisu politički aktivni, ne interesuju se kao ni većinu nas, mene lično politika ne interesuje, ali mislim da oni donose pozitivne stvari. To što je puno inženjera, puno... da samo pogledaj ove kompanije, od Yandexa, Luxsofta, IPAM-a, Data, World of Tanks, znači, to je od top 20 došlo ih je 16 ovde. Mislim da je to fenomenalno uređen posao. Svi oni imaju potrebu da negde u strukturi kapitala oni imaju potrebu. Da li su to obveznice, da li je potencijalan IPO. To je jako dobro za razvitak tržišta kapitala generalno ovde u Srbiji, po meni. Kako može to više da se iskoristi, da kažem, taj sad, da kažem, dolazak Rusa, ti pametni ljudi, firme? Vidi, bitno je da mi nađemo mehanizam kako da što njih više zadržimo ili ostane ovde, jeste, apsolutno, zato što ja mislim da taj segment populacije hoće da privuče i Novi Zeland, i Kanada, i Amerika, da? Ti ljudi kada odu, oni se više ne vraćaju. Oni ako su ovde prihvaćeni i komfortno im je, a imamo plus da imamo 4-5 letova dnevno za Rusiju, treba učiniti sve da bi se oni ostavili. Ti znaš da danas recimo jedan Yandex, da li je Yandex taksi, ne znam, u Tajlandu, Nigeriji, u Indoneziji, ali deo tog flowa i tog doprinosa se plaća ovoj državi za taj order tamo. Super stvar. Dajte još više toga ovamo. IPAM, Luxsoft. Luxsoft je isto jedna fenomenalna kompanija koja zapošljava 1000 ljudi u Americi i u Engleskoj. Redovno, moj komšija recimo u Londonu je isto jedan Rus koji je otišao za Ameriku, ali ja ga redovno, da li letim Air Srbijom ili vizom, mi se redovno slučajno sretnemo, jer on je ovde 3 dana, 5 dana i tu je. To čini Beograd i Srbiju interesantno. Shvataš? Protok ljudi, kapitala i svega. Jer ovde globalizacija uz njih i dalje traje. Ako ti imaš Tianjin, Šanghaj, Guangzhou, ne znam, Peking, nedeljne letove, ako imaš Moskvu, Sankt Petersburg, Kazanj, Soči, ako imaš Chicago, New York, super stvar. Još kad bi se otvorio, ne znam, čarter za jedan put mesečno, jedan put nedeljno za Tokio, za Seul, dobar dan. A kad pogledaš tu strukturu gde su Rusi mogli da idu, Beograd, Dubaj, ko je došao ovde, ko je otišao tamo? Da, mislim, vidi, Dubaj ne može se poredi sa nama zato što ljudi koji su došli ovde, oni nemaju taj kapital, niti su one ta kategorija ljudi da bi išli u Dubaj. Prvo, ovi ljudi su više kultivisani. Znači, oni su elokventi. U Dubaji su po meni otišli ljudi koji su imućniji, ali koji vrlo brzo shvate da je u Dubaju jako teško živjeti, jer praktično od juna do oktobra ti ne možeš da izađeš na ulicu. Plus 45 je bukvalno budeš skroz, ne znam si bio, ali... Ili možeš da živiš tamo? Pa ne. Ne možeš. Drugo što se tiče, u Dubaji ima neke moderne stvari koje fasciniraju svet, ali on mora da ima to da bi privukao svet tamo, inače niko ne bi išao.
Od najvećeg mola do Burdža, do ovoga, kako se zove, veliki ovaj toranj, Al Khalifa ili... Burj Khalifa, da. Znači, to je, po meni, Dubai nije prava alternativa Beogradu, jer ovo je ipak Evropa. Ti si na 3,5 sata u Budimpešti, ti si na 6 sati, 7 u Veneciji, na 5,5 sati si u Beču. I to kolima. Ovo je država ipak koja funkcioniše, autoputevi su fenomenalni, možda ne svugde, ali funkcionišu. Još kad bi voz proradio, bilo bi fenomenalno. Što pre da proradi voz, pogledaj, Beč, Budimpešta, Subotica, Sremski Karlovci, Beograd, Novi Sad sam, Beograd, dalje Niš, idemo dalje, to je druga zemlja. Teli mi ne teli, nebitno je, ne ulazim u politiku, samo vam kažem, to je druga zemlja i to će menjati stvari. Podatak, 7.000 Rusa žive u Subotici, koliko sam ja čuo. Uglavnom IT. U Subotici? Da. Fenomenalna stvar. Pa šta je bolje? Mislim, da li oni treba tu da budu? Apsolutno, meni oni ne smetaju. Izraelci isto. Nažalost, ova situacija u Izraelu takva je kakva je, ali možda je došlo naših 5 minuta da kompenzujemo onih 400.000 što je napustilo Srbiju tokom 90-ih. I zato mislim da treba na tome raditi i razvijeti. Sistemski. Mislim da da. Mislim da je naša šansa u tome jer trava je zelenija uvijek na drugoj strani, od ako pogledaš što se dešava na zapadu, situacija je daleko od idealne. Kanada je u ozbiljnoj ekonomskoj krizi, Amerika takođe, Trump menja stvari, ja mislim da je dobro što je Trump došao, ali to su strukturni problemi koji se neće promeniti za pola godine, godinu dana. Kakva je sad situacija kako gledaš financijska sa tarifama, svi su u panici, berza, zlato nikad jače? Vidi, zlato je jedan fenomen, ono je sada all time high, 3300, 3400, ne? Zlato je jedan defanzivni, jedan odbrambeni aset u koji ljudi idu od zaštite da bi se zaštitili od inflacije, ali je jako loš pokazatelj zato što kada sve centralne banke povlače rezerve iz Bank of England, a one moraju da budu sertificirane by LBMA, by London Bullion Exchange, samo to znači to je poluga koja je standardizovana sa pečetom. I Poljska, i Češka, i Bugari, svi su povukli kući. A to je davano da bi treasury, da bi Ministarstvo finansija i centralne banke mogle bolje da upravljaju tom likvidnošću, jer zlato nije likvidno. Zlato ne plaća kamatu, ili kupon, ili dividendu, ali ima storage cost i sve ostalo. Ne? To je loš indikator, jer to pokazuje koliko je geopolitički svet nestabilan, kad su cene ovolike. Ne? Istorijski, ako pogledaš, korelacija sa zlatom je uvek značila da kad god je spike bio toliki da može da dođe do ozbiljne geopolitičke krize, a možda čak i svetskog rata. Ja ne verujem u taj scenario, ne verujem da idemo u pravcu svetskog rata, globalnog. Mislim da se svet menja i mislim da trend potrošnje ide u pravcu i GDP growth ide u pravcu Azije. Da je to centar gravitacije ide ka, jer ti u Evropi imaš kombinaciju sledeću, kao posto u Engleskoj se najbolje vidi. Imaš populaciju koja je stari, populaciju koja ima jako malo ušteđevanja ili saving rate je nizak. Kamatne stope koje su otišle gore, koje sada padaju, to je dobar indikator, ali su otišle gore. Imaš nula ili praktično minimalni GDP growth. Sve to zajedno jednako je niska potrošnja, nizak rast. Niska potrošnja jednako nizak rast. S druge strane, šta imaš? Imaš dinamičnu populaciju koja je mlada u Kini, oni imaju ozbiljnih problema isto sa dugovima, ali u Aziji, ako pogledaš recimo jedan Vjetnam, 94 miliona, 62% mlađe od 25 godina. Tajland, čitava Azija. Centar potrošnje se pomera tamo. Ako pogledaš šta se dešava sa automobilskom industrijom isto. Kinezi su totalno preuzeli koncepciju Evropljanima i Amerikancima. Jer ti praktično on sada, ja ne znam da li proizvod bolji,
ali je on po ceni konkurentniji. Koliko je on dobar, vidjet ćemo za 3, 5, 7 godina, da li on ima taj durability ili resale value kao što imaju nemački automobili, tako da je. Logično? Logično. Ja ne znam, mislim da u tom pravcu idemo i da Srbija treba da nađe svoj način kako će se uklopi u novu podelu karata i da možda nije uopšte, naš model da budemo brokeri između istoka i zapada. Meni je to apsolutno prihvatljivo. Mislim da bi to je ono barem što je meni, koji nisam tu stalno, delovalo da ima smisla i da ovo vodi ekonomiju napred. Kad pričamo sad o investiranju, došli smo do te teme, to je prošli smo tu temu kad neko ima 100 miliona, sad kad neko nema 100 miliona, kad je tek na početku, ima smisla pričati o investiranju, gde neko da uloži 10.000, 20, 500? Ima, naravno da ima. Samo taj što ulaže u likvidne instrumente mora da zna da ako investira u E-Trade, Charles Schwab, Interactive Brokers, to su platforme koje imaju jako veliki credit default swap ili nepostojeći. Ti ne možeš da proceniš rizik da držiš kapital na njima. Da? Mali investitor, što si manji investitor, plaćaš veće komisije. I to što oni kažu da nema komisije, nije istina, zato što ona je ugrađena ili šita, ušivena unutra, ali ti ne vidiš, ali ona postoji. Ona je in the purchase price akcije. I koja je tu garancija, da kažem, do kog iznosa? Dobro pitanje, slagaću te. Mislim da do 85.000 oni imaju neki deposit guarantee ili ne, ali to je za depozite. Za ovo ne znam. I drugo, tu imaš problem isto kako to poreski izregulisati, jer ti ako imaš račun preko Interactive Brokers ili neko od ovih platformi, ti si obavezan da prijavi to našim poreskim organima, je li tako? Da. Da li je to sad click the button and do it, ono? Ne znam. Ja ne znam. Koje su druge opcije kad neko ima neki manji iznos za investiranje? Druge opcije, ja sam primetio da se ovde pojavljuju investicioni fondovi ili otvoreni investicioni fondovi, znaš, to je drugačije. Trebalo bi, ja mislim da ovde kod nas banke, možda Komercijalna banka nudi platformu, ne znam, nisam siguran. Banke će morati u jednom momentu da ponude investicione račune. I to je ono mislim da je reforma penzionog sistema u kombinaciji sa incentivima da svako može da otvori SIP, to što u Engleskoj zovu SIP, u Kanadi RRSP ili u Americi 401k, da svako od nas može da otvori kao građani ili državljani Srbije, da otvorimo račun koji bi bio usmeren baš za penziju. I taj novac koji uložiš u penzioni račun, recimo godišnje neka to bude 1.000 eura, 2.000 eura, koliko god, u privatni penzioni račun, država taj deo se ne porezuje. Ne? Da se stimulišu ljudi da štede i da investiraju. U šta da investiraju? U lokalno tržište kapitala. Zašto? Zato što su oni dodatni igrač na tržištu kapitala, a kompanijama kao što su, ajde da kažem, putevi, veliki sistemi, EPS, aerodromi, treba finansiranje. I onda od mnogo malih investitora dobija akses u strukturi kapitala, da li kroz obveznice, da li kroz akcije, u dinarima. A koji su to prinosi, koliko to može da bude? To su neki... Pa, ako ekonomija raste 4,5-5% i akcije će rasti, vjerovatno. Jer to su strateški bitne to su strateški bitni aseti za ovu državu. Tako je, vidi, ako pogledaj strukturu kako recimo jedan Ontario Teacher Pension Plan, OTP, to je jedan od najprofesionalnih institucionalnih investitora na svetu. To su znači penzije i kapital, ali uglavnom penzioni fondovi učitelja provincije Ontario u Kanadi. Aerodrom Ferehedžija. Oni su bili do nedavno većinski vlasnik aerodroma Budimpešta, dok ih Mađari nisu otkupili. Da? Ali znaš koliko je prinos, koliko je to napravljen prihod za investitore, odličan. Drugo, Srbija nema sovereign wealth fund, na primjer, a trebalo bi da ima po mene. Znači, ne znam da li ima, možda im nisam gledao, ali imaš jedno 70 sovereign wealth fundova širom sveta, od Tamaseka do
malezijskog, južnokoreanskog. To su investitori koji plasiraju, ili Qatari Investment Authority. Oni su ogroman investitori isto. Ima tu puno posla još po meni. Neko ko ima te manje iznose obično gleda kako da to bude neka zarada iz kripto sveta puta. Vidi, Vlado, ja o kriptovalutama malo znam, pratim, imam par kolega koji su dobro prošli i ne dobro prošli, ali ajde razmisli ovako, da li je logično da mi u svetu, kada živimo u svetu totalne transparentnosti, sad imamo jedan aset, jednu formu aseta koja se zove Bitcoin. Ključna stvar je source of wealth, poreklo kapitala, kako je on zarađen, stečen i u šta je on investiran. Sad, Bitcoin je idealan instrument kroz koji ti ne možeš da ustanoviš čiji je kapital i kako je on stečen. I gde se on nalazi. I gde je njegov custody. Jer ako ti nemaš taj kod, on viši negde na serveru, u cloudu ili ne, ili tako? A ako ga imaš, ti si okej. Ali monetizacija tog, ti danas ne možeš da odeš da platiš Bitcoinom doručak, ručak ili večer, je li tako? I ti plaćaš bid-ask spread koji je jako, kad kupovna cena i prodajna razlika je jako visoka. Neko na tome uzima debelu maržu. I pogledaj kolika je volatilnost na tome. A šta ako u jednom momentu regulatori uvedu pravilo i kaže od sutra Bitcoin je non-tradable asset? Nikom ništa. Nikom ništa. Mnoge banke, znači imaš ETF, imaš B2 Space US, mnoge banke neće da ti dozvole da ga držiš na računu. Bitcoine. Investiciju. Zašto? Zato što to predstavlja reputacioni rizik. To predstavlja za njih problem potencijalno kada dođe do prodaje i tako dalje. Zato što je netransparentan, ne postoji centralni depozitari koji bi monitorio koliko je Bitcoina izdato. Zar ne vidiš koliko je raznoraznih kriptovaluta i kriptoberzi? Pa svaka druga je Ponzi scheme. Ne znam da li ste pratili to. Nije tako. Po meni je tako. Mislim da je to treba probati, ali ja generalno nisam probao, ali... U šta ti privatno kad pogledaš šta da investiraš? Ja imam svoj portfolio koji menadžujem, koji je dosta konzervativan, imam 50 godina i ja gađam neki return of 6,5-7%. 40% su akcije, 60% su obveznice, to je blend nekih akcija koje su korpa od 50 imena koje su od Total Finel, BP-a, Shell-a i tako dalje, imaju neki running dividend yield od 4,8%, nakon poreza to bude manje. I bondove, to je kombinacija ETF-ova i single names obveznica koje trenutno donose negde oko 6,8-7%. Ne? I tu je blend kombinacija emerging markets, government sovereign debt, znači to su tržišta u razvoju, spoljni državni dug u eurobondovima i imam srpske hartije od vrednosti. Mislim da su naše obveznice, mislim da je placement bio jako dobro uređen, mislim da je, igrom slučaja znam i dečka koji radi u Bank of America, isto radio sa jednim mojim kolegom još u Goldmanu, naš dečko, mislim da je mnogo toga dobrog urađeno što se tiče tržišta kapitala. To je što se tiče likvidnog portfolija, tako bi on izgledao. A isto gledam da investiram, ja volim recimo real estate, mislim da... ali onaj stari, da. Old money. Volim taj stari real estate i tu smo imali priču, znaš, ja volim recimo tako te gradove, možda zato što dolazim iz manjeg mesta, pa Prag, Budimpešta, Bukurešt, Sofija. Ti imaš baš specifičnu nišu koju gađaš. Da, ja gađam nekad i manja mesta isto, ali mora da je lokaciji, mora da ima priču. I onda oko te priče se pravi priča. To su recimo, ne znam, imam jedan lep projekat u Sremskim Karlovcima, imam jedan u Subotici, to je više onako da kažem neki kulturno nasleđe kombinovano sa coworkingom, sa obrazovanjem i tako dalje. To mora da bude, to može da bude onako rupa bez dna, ali ako pogodiš i nađeš jedan median,
to može da bude i lep running yield. To je kraj 1890. i početak prošlog veka. Secesija i tako dalje. Ali to su više onako projekti za dušu koji imaju smisla i takvi projekti, vidiš i sam u Beogradu ili Novom Sadu, cene su otišle u stratosferu, to više nema smisla. Ja ne verujem da će ići dole cene nekretnina. Ti sad nalaziš nova tržišta? A ja gledam da pratim prugu, da verujem, pokušam, ako i ne dođe, mislim, bože moj, snalazit ćemo se, nešto ćemo raditi, ali onda, ako je nešto veće, onda upakujem to u formu sindikata, napravim par telefonskih poziva i kažem, drugari, evo, sad radimo ovo, ćete napravim mali term sheet, pošaljem klijentima i kažem, ako ćete dođete svako, to je tiket, ajmo, radimo sebi za... I to je onda lepa priča da se okupimo, napravimo od toga priču i podelimo rizik zajedno. A to je zanimljivo, svi ti projekti, da kažemo, koje se ulaze ako se tiču nekretnina, ništa tu nije ova novogradnja. Ne. To su ti priče, to su recimo... Restauracija. Ideja mi je recimo u Sremskom Karlovcima sam pre 10 godina kupio jednu zgradu, tu je nekada živeo mitropolit Stratimirović, odmah do gimnazije, ima prelepu baštu i gleda na Patrijaršijski dvor i vidi praktično iz bašte vidiš sve kupole u Karlovcima. Karlovci po meni kada krene voz, mislim da će biti, to je srpska St. Andreja, mislim da tu ima potencijal i onda ideja da se tu napravi jedan lep coworking i organska pijaca. Jer tu kada ljudi počnu da dolaze, treba ih nečim održati, onda ti restauriraš taj objekat u granicama normale, da to ima neki ekonomski smisao, povrati život tom kulturnom nasleđu i kapitalizuješ ga kroz neki biznis koji može da donosi kapital. Da? Ako ne, imaš taj downside protection real estate i mislim da ćeš uvijek izaći, ali trebalo je davno ući u to. Ali to je više onako da kažem kombinacija lične investicije nekog... I pasije. Da. Kako tebi danas izgleda jedan radni dan? Još neku rutinu? Ja ustanem u 6:30, utuširam se, obrijem se, odem u šetnju sa kučitom, odem na trening, do 8:30 sam nazad, odslušam jutarnji conference call, pogledam šta se, conference call ili ako ne odslušam, onda pročitam taj market rap da bi znao šta se dešava sa osnovnim indeksima na svetu, gde se nafta zatvorila, zlato, gde su se osnovni indeksi tradeovali, koliko je volatilnost juče bila, koliko je bio taj average daily trading volume, pogledam koje osnovne novosti, koje osnovne indikatore danas očekujemo na tržištu, šta će se, koje informacije će biti publikovane koje bi potencijalno pomerili tržište. Prođem kroz portfolije, pogledam koje su pozicije treba da budu korigovane ili ne, koje su pozicije riskantne ili trebalo bi ih katovati ili ne. Obično uvijek imaš neke pozicije koje postaju delikventne. Zašto? Zato što recimo, ne znam, imaš akciju Turkcella ili u Mađarskoj Nitrogen Movek, to je najveći proizvođač mineralnog đubriva, demonstracije, ovo, ono, i onda gledaš šta se, svaki instrument reaguje na svoj način, da? I na osnovu toga donosiš odluke i onda počinješ da praviš, recimo, od 11 client calls, da vidimo šta radimo, da li nešto menjamo, kakva je situacija, da li oni imaju neke potrebe nešto da menjaju, paralelno dobijaš mailove oko da li treba ovaj file za compliance obnoviti, onaj file. Interesant, svaki dan ti je drugačiji, onda umeđu vremenu dođe ti klijent, sad uglavnom možemo da se vidimo sa klijentima i ovde u Moskvi, u Beogradu. Interesantno je u smislu da to je onaj deo što te vozi napred. I to je posao koji recimo u sistemu Goldman Sachsa recimo najstariji lik imao je, nisam pratio, skoro 90 godina. U sistemu. I vodio je kancelariju u Aspenu, da. Investment professional u Aspen, Colorado. Da. Jer čitav život je radio, da znaš. Nemoguće ono da. Nema stajanja. I nema penzije.
Da, to je, vidi, to je, imaš doktora, imaš ličnog advokata. Ovo ti je isto to. Koje su knjige ostavile uticaj na tebe? Ko bi preporučio? Da, ima par knjiga, jedna dobra je One Up on the Wall Street. Ima knjiga koja se zove House of Morgan. Ima jedna knjiga koja je o Goldman Sachsu isto. Kako je kreiran i tako dalje. To su dva recimo ne znam da li znaš Marks i Spencer, čuo si s Marks i Spencer. Oni su Jevreji, emigranti iz Sankt Peterburga. Posle revolucije su emigrirali u Englesku. Goldman i Sachs su emigrirali iz Nemačke i radili su kao računovođe, imali su bookkeepingu pored berze. I počeli su da se bave security biznisom vrlo rano. Tako su počeli, ne znam, Lehman Brothers, Salomon Brothers, Goldman Sachs, tako, to je stari jevrijski kapital koji je počeo prvi da se bavi tim biznisom. Ali to je recimo stari jevrijski kapital, a onda imaš Morgan Stanley, Citi i Merrill Lynch koji se smatrao WASPs. Znači WASP su White Anglo-Saxon Protestant. I to je taj... Pčele. Da. Da, to je razlika između I to rivalstvo. Jeste, to je večno rivalstvo koje ali vidiš koliko su uspešno to prebacili na Evropu i na svet. Da. Ni u Rusiji, ni u Japanu, ni u Kini, čak ni u Engleskoj, mada oni su imali recimo Kazanov, Lazard, još par onako velikih starih kuća, nije uspeo da ne živi ova imena. Jer to su ti šampioni globalizacije u stvari. Oni su bili ta isturena ruka američkog kapitalizma koja je gurala taj model svugde. Nalazila taj rizik, pakovala ga i dalje ga prodavala. I na tome pravila kapital. Izvodila ga na berzu kroz programe taj Global GDR i ADR. Global Depository Receipts, American Depository Receipts. Evo, interesantno, Vlada je pričao, kaže, on pokušava sada prvu srpsku kompaniju, to je interesantno, ali da bi bio listovan moraš da imaš određenu market kapitalizaciju i da je kompanija spremna za to. Šta znači American Depository Receipts? To znači da ja kao američki investitor, kao svetski investitor, mogu da kupim akcije sistema koji je listovan na njujorškoj berzi ili londonskoj, ima dual listing, a recimo to je konglomerat aerodroma u Rusiji ili Sberbank ili Gazproma. To je samo pravni instrument kako da dobiješ pristup lokalnom tržištu. Znači mi moramo ovde da razvijamo lokalno tržište, a onda će se pojaviti 1, 2, 3 sistema, da li je to aerodrom koji će biti velik, dovoljno velik da ima dual listing, da. I onda to kreira jednu dobru priču. Da. Šta smo propustili, a hteo bih da bude poruka za kraj? Poruka za kraj. Prvo, hvala ti što si mi zvao. Ja, bilo mi je drago da smo se lepo ispričali, nadam se da nisam dosadan bio što sam pričao sve ovo. Bombona priča. Nadam se da vaši gledaoci i auditorija koja bude ovo gledala, posebno mlađa, prepozna da je bitno izaći iz komfortne zone, učiti, pričati jezike, truditi se putovati i biti deo sveta i onda taj svet dovesti u Srbiju. I mi smo definitivno deo Evrope, definitivno smo vanserijski talentovan narod, imamo puno pluseva, to vidite i kroz sport i kroz mnoge stvari što smo dali ovom svetu. Mislim da, znači, budite znatiželjni, školujte se, obrazujte se, ne odlažite stvari, ono što hoćete da uradite, uradite danas, živite današnjim danom i pičite napred, and sky is the limit, to je to. Hvala ti što si bio gost, pa se vidimo ponovo. Hvala. Hvala.
A mi se vidimo u narednoj biznis priči.